Pa ja sam, moram reći, sam sebi u stvari uzeo da mi to bude pseudonim, ali non stop su me tupkali po ramenu i kao, ti si talenat. To kreće onako, šta znam, na ulici se sagnem, nađem nešto, kuglager, pa ovo. Pa onda kažem, ajde idem na otpad. Pa onda donesem pun ranac koje čeka. Dakle, ja ne kupujem na aukcijama skupe stvari, ne kupujem poznate ličnosti, ne tučem se tamo na tim nadmetanjima. Mada, eto, ja u kolekciji imam i Salvadora Dalija i Galu. Autentične fotografije. Autentične, originalne fotografije. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre nego što počnemo se zahvalimo našim partnerima, prvo ćemo se zahvaliti našim novim partnerima na video podcastu. U pitanju je streaming servis koji dolazi iz Hrvatske i prvi regionalni streaming servis, zove se Peakbox Now, baš kao što piše na našim mikrofonima, i kod njih možete uživati u velikom izboru svetske i evropske produkcije. Pre svega se ističu kvalitetnim britanskim i skandinavskim serijama, bez ugovorne obaveze, bez reklama, i ono što je veoma važno, imaju titlove na našim jezicima, na svim sadržajima. Često mi se dešava na drugim streaming platformama gde nema titlova na našim jezicima, kada gledaš na, ne znam, švedskom jeziku, a onda pratiš titl na engleskom jeziku, ume da bude teško. Ovde imamo titlove na svim našim jezicima, što je zaista sjajna i ogromna prednost, moram priznati. Također spadaju u jeftinije streaming servise koji su ponudi u regionu i, kao što kaže, ne trebam nikakve ugovorne obaveze, nema reklama, tako da Peakbox Now, pogledajte linkove u opisu profila i saznajte više, prijavite se i uživajte u sadržaju. Želimo se zahvalimo naravno našim partnerima koji su tu sa nama od samog početka. U pitanju je sajt za kućnu dostavu, poznati kao Volt. Ukoliko niste čuli ranije za Volt ili vas nema na Voltu, idite na Volt, napravite profil i iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 poručbine, dakle 600 dinara ukupno. A kad smo već kod toga, da pozdravimo i naše partnere iz FitPassa. Kao što znate ili možda ne znate, FitPass vam omogućava da jednom članarinom rešite brojne sportske i rekreativne centre širom Republike Srbije, gde god da se nalazite, kada putujete, kada se nalazite neko novo mesto, imate potrebu za nekom fizičkom aktivnošću, skinite aplikaciju, pogledajte šta se dobro nalazi u vašoj okolini i imate popust na učlanjenje. Pored toga, oni imaju opciju i za zaposlene, tako da ukoliko radite za neku kompaniju ili korporaciju, vaš dan može da bude mnogo kvalitetniji i produktivniji. Ukoliko vas zanima nešto više, saznate o FitPassu za kompanije, korporacije i zaposlene. Link se nalazi u opisu ove ili bilo koje druge epizode takođe. To je bilo to što se tiče ovog servisnog dela. Želimo takođe da se zahvalimo svima vama koji nas podržavate mesečnim donacijama na Patreonu i vama koji nas podržavate jednokratnim donacijama preko PayPala. Ukoliko želite nas podržiti na bilo koji od tih načina i obezbedite i omogućite našu dalju nezavisnost, to možete raditi preko linkova koji se nalaze u opisu ove ili bilo koje druge epizode, bez obzira na platformu u kojoj nas slušate. To je bilo to za ovaj, kažem, servisni deo. A sada da najavim svog gosta. Mislim, neću da trošim previše vremena, onako ćemo razgovarati jako dugo, ali moj sledeći gost je jedan od najznačajnijih umetnika danas, profesor na Akademiji primenjenih umetnosti, čovek koji je stvorio neke neviđene stvari koje je veoma teško opisati, ali koje ćete lako razumeti kroz razgovor, Vladimir Perić, poznati mnogima kao Pera Talanat. Uživajte. Pero, legenda, kako si? Evo, nisam loš. Ej, dobrodošao. Hvala. Dugo se nismo videli. Nismo. Vreme je da se ispričamo. Pa hajde da to obavimo. Šta radiš u posljednje vreme? Idem na fakultet, dobar sam đak. Da. Spremam 2 izložbe. Jel da? Samostalne, važne. Jedna je u Čačku, u Nadeždi Petrović, i jedna je u Kulturnom centru u Beogradu. Ali nešto su razmaci vremenski vrlo nezgodni. Pomerali i onda smo ga pomerili tako da je u nedelju dana 2 otvaranja. To znači da sa različitim materijalom, što je posebno, da je isti materijal ne bi moglo, ali različiti još gore.
Zašto još gore? Pa zato što dve produkcije različite se rade u isto vreme, pa onda to skakanje sa koloseka na kolosek je malo. A iz koje faze? Pa daj novije produkcije, ja ne ponavljam. A ne ponavljaš ne, ništa? Ne ponavljam. A instalacije su velike ili? Pa objekti i instalacije, dakle. Ja, nadeš da imate neke 4 prostorije, pa onda tako nešto će biti veliko, malo. Kombinujem, mislim, meni je važan taj ritam. Da nije sve istih dimenzija, nego da... Aha, okej. Okay. A reci mi, kako se zovu te dve izložbe? Kojim se temama bave? Pa, još ova u kulturnom centru nije definisana. Tu imam dve opcije zapravo. Radim duplo nešto, pa da vidim tamo negde pred kraj leta šta će biti finalizovano, ali ovu Nadeždi će biti drugi deo neke trilogije koju ja zovem Natrag nazad. A, okay. Znači ne napred nazad, nego natrag nazad. I to će biti, ako je prvi deo bio u Ulusu 12. ja mislim, zvao se Sporedno usporedno, ovaj će se zvati Namerno nemarno. Okay, sad da bismo mogli da razumemo u suštini način na koji je jezik važan kada su tvoje izložbe u pitanju i ta igra rečima koje koristiš vrlo često u nazivima, moramo da razumemo i način na koji nastaju tvoje umetnička dela i vrlo su blisko povezani, a to nas onda vodi tamo negde daleko na početak. Jer ti si, pored brojnih nagrada, jel te i u ikonama, stoji ikone grafičkog dizajna. Ikone grafičkog dizajna, tvoj... Temzen Hacan je izdavač. Da, tu si ušao isto sa svojom tipografijom onom, o kojoj ćemo također govoriti, ti koncepti, način na koji ti koncipiraš vreme, način, znači svašta tu nešto ima, ali da bismo ljudima postavili koordinatni sistem, jedan okvir unutar kojeg će moći da razumiju tebe i tvoje stvaralaštvo, i da onda sve ove informacije koje dobijaju nekako dobiju na vrednosti i na težini, moramo, jel te, da se vratimo negde na početak. Pritom je meni fascinantno, od svih ljudi koje znam u životu, meni je negde poznanstvo sa tobom najfascinantnije od svih, zbog načina na koji smo se upoznali i okolnosti, ali doći ćemo i do toga. Da bismo mogli da govorimo o tvojim fazama stvaralaštva i rada i tvom doprinosu zapravo umetničkoj sceni ne samo Srbije i Jugoslavije, već i na svetskom nivou, slobodno mogu reći, moramo da se vratimo i da razumemo tebe. Znaš, kao... To je jako to. Da. Kao dečaka, nekoga koga sam ja inspirisan pričama jednog našeg pisca nazvao neobičnim sakupljačem. Šta bi u tvom slučaju značilo neobični sakupljač i kada i kako to počinje? Pa, rođen sam u siromašnoj bankarskoj porodici. Šalim se. Ali evo, stvarno od ranog detinjstva ja pamtim da sam uvek imao džepove od bermuda. To mi je nekako bio zaštitni znak. Kačket i bermude. Imao sam pune džepove raznoraznog nekog... otpada, neki mali stvari, neki šrafići, neki kamenčići, nešto tako. Ne znam zbog čega sam tako kao hrčak imao potrebu da nešto što mi je interesantno stavim u džep. I onda, ono, predveče, valjda, ja to sve vadim i spremam u kutije. Sad, uopšte se ne sećam šta sam ja dalje s tim radio, ali evo, početak, moj prvi rad koga mogu da se setim, to je bio pronalazak malog globusa, ali samo donje polovine sveta. Dakle, to je bila kalota, donja polovina globusa. To je valjda bio neki rezač ili šta je bilo, nije celina pronađena, pa ne znam čega je bio deo, ali ja sam to okrenuo naopako, dakle tu donju polovinu naopako i na tri nekakve daščice zabao u zemlju i to je bio moj tolos, taj neki kružni hram. Znači, to je prvi rad koga se sećam, to je par godina sam imao, 4 godine možda, u Kruševcu kod bake i deke sam. I od tada nije prestalo ovo uopšte? Pa eto, neizlečivo. Ali šta je bilo, sećam se, nekada davno smo razgovarali i govorio si mi kako kada nađeš polovinu nečega,
neobičnije nego kad nađeš celo nešto. I da je to imalo nekakvu inicijalan efekat na kasnije tvoje stvaralaštvo i sve što si radio posle. Pa dobro, deo produkcije je ovaj takav da, da jeste, meni je interesantnije kad, kad nađem puzzle bez jednog ovaj, dela. Mm. Dakle, onda, onda taj deo jako vredi, ali nije u mom ovaj, vlasništvu. Da, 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 za, da to, mnoge stvari mogu da se objasne na taj način. Da, ovaj, i deo produkcije je uvek ovaj, okrenut tome, to je kao taj neki missing, ovaj, nedostajanje neko, ovaj. Tako da sam skupljao recimo dečije kocke za slaganje na, na buvljaku i onda uvek neka kocka fali. I sad ta celina, mi intuitivno znamo šta bi tu moglo da bude ovo, i čitamo celu informaciju, ali zapravo nje nema u, u celosti. Ne. Tako da eto, to je jedan deo produkcije se bavi time da, da se ovaj, pre, prezentuju ovaj, artefakti, odnosno ready-made objekti ili šta već, ali da ne, ne, nešto nedostaje. Ali ono što je zanimljivo u vezi sa tim radovima je činjenica da oni, ti kada ih pronađeš, oni, ti nemaš inicijalnu ideju odmah šta bi sa njima mogao da radiš. Oni nekada čuče i po 20 godina kod da. Tebe. Pa nekad imam ideju, mislim, teško je sad praviti vivisekciju mog razmišljanja, pošto ovaj je na više nivoa, pa nisam siguran da ja mogu tek tako da, da imamo vremena, artikulišem. Da, da, dobro, ali mislim, kako bih rekao, čudni su tokovi ideja, pa onda ovaj, nekad se reaguje na taj pronalazak. Pa mi onda se otvori niz serija drugih ideja koja je inicirana tim nalazom. Nekad se reaguje na prostor, nekad se otkrije nekakav prostor koji nije galerijski i on je jako moćan i, i prema njemu nastaju radovi. Dakle, šta, šta tu može da se useli u, u takav prostor? Ka, kakvu produkciju to ovaj, iziskuje? Mm-hmm. Onda nekad se nešto pronađe, akumulira se bez finalne ideje šta će biti s time. Znači, tek mnogo godina kasnije neki drugi pronalazak inicira to da, da u stvari se kopa po, po nekom ovaj, arhivu i da, da se upari sa nečim što je davno, davno pronađeno. Da bi ljudima, tako da, eto, to da, je. Da bi ljudima možda bilo jednostavnije da razumeju, jer smo tek na početku razgovora i sad oni treba, za one koji ne znaju za tebe, pošto primetio sam, ti ne daješ puno intervjua. Ja ne znam da li sam vidio da je igde nekakav intervju. Pa ne, bilo je bilo ranije, ono, dok još bio muzej detinjstva, mislim, bilo je. Da. Međutim, ovaj sad kako su mediji postali jako čudni, da ne upotrebim neki gori izraz, ovaj, ne, nema više uopšte urednika koji su zainteresovani za to. Mm. Znači, ne znam, poslednji put smo se pojavili kao muzej detinjstva na naslovnoj strani Politike. Da, ali to kad ste dobili nagradu? Ne, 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 mnogo posle. Mnogo posle. Mnogo posle. Dakle, bio neki jubilej Politike i onda su tražili iz Muzeja detinjstva, iz arhive, neku fotografiju koja je iz 1903. koje. I ovaj, onda tom prigodom je bio mali, mali ovaj, intervju i, i na naslovnoj strani je bila ta fotografija i tako. Tako da, u stvari, promenile su se redakcije, uredništva, sve se promenilo i onda više ovaj novi, novopostavljeni ovaj novinari i urednici ne, nemaju uopšte kontinuitet u, u tome. Tako da sam ja zapravo nestao ne dobrovoljno, nego nezainteresovanošću. To je ta reč. Ovaj, jednostavno nisam ovaj kriv sam za to. Jasno, jasno, jasno. E, zbog toga i onda se kreirao jedan ogroman jaz onoga ko si ti i tvoje pozicije u svetu umetnosti na ovom, pod, na ovom podneblju s jedne strane i s druge strane javnosti koja je lišena te informacije poslednjih ne znam koliko godina, prosto ne, ne, ne samo, nije to slučaj samo sa tobom. Ne, naravno, naravno, da, ne, da ne bude sad ti neki usamljeni slučaj, nego je prosto izgubljeno interesovanje za, za umetnost na taj način. I, ovaj, i zato mi je važno da
približimo ljudima koji ne znaju što bolje tvoje stvaralaštvo, znaš, i način na koji se ono koncipira. A veoma je teško sad to zaokružiti na jedan jednostavan način, ali dobro imamo... Ja mislim da. Da. Mislim da je teško. Pa, imamo vremena, ali bi bilo dobro da recimo ilustruješ primerom nekim ovo što si malo prepominjao. Znači, kako ti se, ne znam, otvaraju prostori, kako ti se nekada otvaraju objekti, kako ti se nekada otvaraju ideje za pojedine objekte kada posle određenog vremena naletiš na neki drugi objekat. Koji se, pa primjerima bi možda bilo najjednostavnije. Pa evo ovako, koliko pamtim, pre tamo nekih 25 možda godina, 30, na Buljoj pijaci sam pronašao napravu, to je mala kuhinska napravica za izbacivanje koštica iz maslina ili višnja. Dakle, to je jedan mali kuhinski pribor koji izgleda vrlo slično mikroskopu. Mm-hmm. Dakle, ima nožice, ima neku tu platformu sa rupom, ima taj neki stub koji drži polugu koja kad se spušta isteruje košticu iz maslina ili višnja. I meni je sama ta napravica izgledala tako vizuelno jako interesantno i odlučio sam da uzmem to, nikakve su pare mislim za to, i ono kući, i to sad stoji u magacinu. Mm. E sad, koliko godina kasnije, možda 10 godina kasnije, ja pronalazim iste veličine mali dečji mikroskop. Ali on ima četvrtastu platformu, ne okruglu kao i ovo. Sad meni je to bilo ovako negde spojeno, spojio sam ta dva predmeta, oni zaista vrlo su slični, istih su dimenzija, ali me žulja to što je ta platforma kvadratna, a na ovom kuhinskom okrugla. I sad to nije, dakle, spremno. Mislim, ja nekako imam poštenje prema samom sebi, pre svega. Znači, ne idem odma sa tim kao fascinacijom, evo, otkrio sam nešto, nego to i dalje čeka. Mm-hmm. To i dalje čeka i pojavi se, šta znam šta je to bilo, Cupindo, Limundo, nemam pojma, neka takva stvar, ne sećam se više. Neko u Pančevu prodaje mikroskop koji odgovara opisu sa poternice. Znači, okruglu platformu to ima za ove predloške koji se gledaju. I ja to naručim, odnosno kupim, da li to bila aukcija, ne sećam se. Uglavnom, to dođe do mene, ja otpakujem i spojim sad sa onim kuhinskim delom i vidim da je to ovog puta kao dupe na nošu, ako smem tako da kažem. Smeš. Psovke, znači te sve ružne može. Reči, sve može. Da, sve može, onda, ne brije ništa. Onda eto, kao dupe na nošu je leglo jedno sa drugim i, i onda ja praktično vrebam priliku kada ću to da obelodanim, kada ću to da pokažem. I to je bilo negde u Zemunu, galerija u Ikar, kako se to zove, pri domu vazduhoplovstva je bila nekakva izložba. Mhm. Batar Istanović, pokojni mi je bio direktor publikuma na izložbi, onda smo baš komentarisali taj rad. Taj rad, čini mi se, on je bio u okviru izložbe sporedno, kako se zove, je li to taj? On je kasnije pokazan, on je kasnije pokazan na poličici u Ulusu. U Ulusu, tako da, je. Da, to je drugi put. Da, i taj snimak zapravo postoji. I njega ima vođenje neko. Tvoje vođenje te izložbe. Jeste, za Sikalt. Tako da ću taj link da stavim u opis ovog razgovora, da ljudi mogu kliknuti da vide zapravo. Da, i vidjet će taj objekat i brojne druge zapravo, što je vam zanimljivo. Pa da, ovo, kad o vizualnoj umetnosti pričamo, onda uvek nedostaje ta ilustracija. Mislim, jel je to u stvari taj matični jezik vizualne umetnosti, da se očima konzumira, ali dobro, sad smo... Tim pre je zanimljivije da razgovaramo. Dobro, neka, okej. Okay. Jer i meni je zanimljivo sad kako ćemo mi to da prevedemo na govorni jezik, a ne likovni ili slikovni jezik. Kako se nastavlja tvoj put zapravo sakupljanja i pravljenja, jer sad je važno da negde da napomenemo ljudima kao dodatnu informaciju, da ti imaš veoma puno, već si pomenuo, ready-made, dakle, objekata koje kroz kontekst zapravo dobijaju na vrednosti i gde ti si u brojnim krugovima umetnika poznati po tome da ideš na buvljake. Koliko dugo već ješ na buvljake? Redovno.
Pa 40 godina. 40 godina si redovan na buvljacima i da sakupljaš sve i svašta. Mm. Da nekada nemaš pojma ni šta će. Ja sam kolekcionar kolekcija. Da, kolekcionar kolekcija, to je vrlo, vrlo zanimljivo. I da su brojni elementi, kako bih to sad uopšte objasnio, da su brojne stvari koje si pronalazio, jel te, na buvljacima, prvo, koliko ti toga imaš i gde ti to držiš? To je već intima. Da. jedan stan je bukvalno pretvoren u magazin. One je u Zemunu. Da. Da, tamo, ja sećam se kada sam prvi put, kad sam dolazio kod tebe dok si živeo, ti si još uvijek živeo u tom stanu. Da, sećam. Da, sad je to magazin na telje. Da, tako. Ja se sećam, dolazim kod tebe u stan i bukvalno sam u fazonu, vrate, šta je ovo? Znači, krećeš se kroz gajbu samo po trbuške, bočno se samo krećeš. Egipatski. Da, samo se bočno krećeš, jer si sve vreme krećeš među polica i ladica i ono kutija koji se drže sve i svašta. Da. Pitanje je sad, na primjer, ako si imao tako dva velika razmaka, imao si toliko velike razmaka, imao dva objekta, što je bilo ovo za košpice, za koštice i mikroskopa. Kako recimo, sam našao. Kako si našao, da. Očekivao sam to. Pa teško. Kako si se setio uopšte? Pa to je ono. Mislim, meni je nekako mozak, odnosno svačiji mozak je vjerojatno sličan hard disku. Dakle, ima neki kapacitet koji mi možemo da koristimo više ili manje, ali zapravo neke informacije pune taj hard disk do krajnjih granica. I sad ja tako neke možda važne životne stvari gubim zbog toga što držim neke detalje koji nikome drugome sa meni nisu važni. Mm. Tako da u stvari nije lako. Mislim, ja imam, ajde da kažem, neku pedantnost u tome, popis, svašta nešto na svakoj kutiji označeno, šta je sadržina i to, ali pored toga je mukotrpno pronaći ono što mi padne na pamet u određenom trenutku. Znači, to je i manjak prostora i nedostatak drugih saradnika. Mislim, jednostavno, to je posao za instituciju. Da, mi zapravo ovde u strukturi razgovora imamo tri neke velike životne, tri faze tvog stvaralaštva o kojima možemo da govorimo ako se krećemo linearno hronološki. To je period talenta, period Talent Factory-a i period kada si nastupao i današnji kada nastupaš po sopstvenim imenom, jel ti? I muzej detinjstva. I muzej detinjstva, pardon, imamo četiri u stvari. Četiri faze. I muzej detinjstva izvojeni, to sam zaboravio. Da. Ali da bismo razumeli sve to, i sve te faze su u velikoj meri oslanjaju takođe i na ovo sakupljanje, ali i na brojne druge ideje, moramo se vratimo negde na početak. Dakle, ti si sakupljao, jel te, imao si prvo taj neki hram koji si napravio od donje strane globusa, kako je dalje išao tvoj razum? Pa da, dobro, to je kao dete, to je ono što prvo pamtim. Da. E sad, postoji jedan veliki period kad ja nisam baš nešto obraćao pažnju na svoju neku produkciju, zato što su me razne stvari zanimale. Pa i tako nisam otišao, na primjer, u srednju dizajnersku, nego sam otišao na elektrotehniku. Mm. Zanimala me je muzika i onda sam shvatio da po novom tom usmerenom obrazovanju postoji zanimanje studijski tehničar. Znači, elektroakustika. Nije se to zvalo nikad do tada dizajn zvuka, ali to je, dakle, neki koreni dizajna zvuka su u tome. I onda sam ja rešio da spojim, pošto sam išao u muzičku školu, rešio sam da spojim muziku sa tehnikom snimanja, sa izučavanjem zvuka i udaljio sam se od samo te vizualne komponente svog istraživanja i tek negde tamo pred vojsku ja sam shvatio da u stvari treba sad neki fakultet upisati, a to neće biti elektrotehnika. Nije, mislim, nisam, ja sam zbog umetnosti otišao u tehniku. Da. Tako da sad da se vratim kao na umetnost, šta bi to bilo? Muzička akademija mi nije bila opcija, zato što nisam ni završio srednju muzičku. Onda sam rešio da idem ili na likovno ili na primenjeno. Okay. A zašto baš likovna ili primenjena?
Pa šta je još ostalo muzičke akademije, odnosno fakulteta i dramske. Znači, imao sam izbor između četiri... Kad govoriš o umetnosti? Pa da, četiri. Pa može književnost. Pa može književnost, ali to nije nikad u mom slučaju bilo nešto što je... Nije da nisam pisao priče. Mislim, pisao sam razne priče, ali to nije bio ovaj, moj alat, moj teren. Mm. Pa čak ni muzika nije. Mislim, ja sam... solfeđo mi je bio jako problematičan. Da. Dakle, to nije bio moj teren, jer... Eto, taj notni jezik nisam nekako prihvatio. Ali si se kroz umetnost zapravo obrao u muzici u velikoj mjeri. Jesam, ne, sve je to u redu. Imao sam ja i studio i imam neka izdanja, svašta nešto, ali nekako opet to poštenje prema sebi. Znači, kad se ja vozim autobusom iz Beograda u Zemun i naiđe moj drug Gnus, on je bio flautista, vrhunski flautista, i on je mogao da uzme notni papir i olovčicu i u realnom vremenu da piše note onoga što peva. I piše partituru. Ja gledam onako i kažem, ovo nikad neću u životu moći. Ajde da ja lepo proglasim da sam ovde napravio maksimum što mogu i to je to, nema šta. Mislim, ali zanimalo me zvuk. Mislim, recimo, klasičari nikad ne prodru toliko duboko u dizajn zvuka. Znači, ja sam to nešto bio jedan od pionira semplovanja, pa programiranja ritam mašina, pa tako neke stvari. Dakle, nije više instrument sam bio moj alat, ali sam... Koji je to period bio kada si to radio? I sa kime si radio? Pa ja sam... počeo kao to bas gitarista, zato što sam bio na kontrabasu u muzičkoj. Pre toga sam svirao tamburu u Zemunu. To još nije bilo na Crna Mačka, nego ne znam šta je to bilo. Po školama smo se nekim... Na Crna Mačka su bluzeri ovi. Sada, ali to je nekad bilo tamburaški orkestar. Aha, ja znam samo za Crnu Mačku, ne znam pre toga ništa. Da. To je valjda Branko Radičević, ili kako se zvalo društvo, više ne sećam, to je baš davno, davno. I počeo sam da se interesujem za te tehnike snimanja, dakle miksete, mikrofoni. Nije tad još bilo samplera, ali čim su se pojavili i ritam mašine... Koje su to godine, čoveče? Ajde da se setim. To je bilo negde odmah posle moje vojske, znači 81. druga. Dakle, baš pionir. Da. Vuk Vujačić, saksofonista Dudua. Dudua. On je kupio, ja mislim, prvu neku ritam mašinu i prvi onaj nekakav Juno 60 valjda je bio, ako mogu da se setim. Roland. Su imali neke prve rep deonice, da kažemo, da ono da je tekst govoren preko ritma. Jeste, je postojalo ali je bio... Vuk je potpuno zapostavljen, mada i on bio zapravo taj generator tih novih stvari. Jeste, da, to su baš rane, da. On je često kod mene, kako sam njega upoznao? Ja ne mogu se setim. Ja mislim da sam njegovu suprugu snimao, ona je bila harfiskinja. Mm. I meni je nešto trebala harfa za neku kompoziciju. Ja sam imao mali Tascam četvorokanalni, kasetofon, ono sa miksetom. I ja sam valjda tako upoznao Vuka jako, jako davno. I njegov taj sintesajzer i ritam mašina su stajali kod mene kući, pošto smo kod mene snimali. I eto, tako sam ja počeo to da radim. Kasnije sam kupio svoju ritam mašinu. Bilo je nas par koji smo razmenjivali iskustva, ali to je stvarno bila nova stvar. Nova stvar. Čak smo bili izrugivani onako po studijima, kao ja vidi ovi tehnomanijaci, ne znam šta, ritam mašina. Na kraju su svi shvatili da ritam mašina radi ono što bubnjari ne rade, a to je da su tačne. Dobro, ima tačnih bubnjara, da ne grešimo dušu. Ne, ima strašnih bubnjara, ali mislim ima i dobrih programera. Da, jeste. Jeste, istina. Tako da sam ja baš puno programirao ritam mašine. Efekti su se isto počeli pojavljivati, do duše prvo analogni, pa onda, mislim, to je i pre
mog interesovanja bilo, ali sama ta tranzicija na digitalno, tu sam se ja nekako našao. U tom prelazu između analognog u digitalni, u tom hibridu. I zaista sam to onako proučavao, jer mislim sad je to bio moj teren. Znači, ja sam bio na elektrotehnici, sva ta uputstva sam mogao da razumem o čemu se radi, a imao sam i nekako muzičko znanje, onda taj spoj je napravio to da budem jedan od onih koji sa ritam mašinom ispod miške ide po raznim studijima. I da, osim Dudu Asa, kime si još radio? Pa nisam ja lično sa njima radio, ja sam sa Vukom radio. Dudu A je, mislim da nikad ništa nisam. Ma radio sam recimo po studijima i onda tek prepoznam na radiju svoju ritam mašinu i shvatim da je to Lepa Brena, da je to Oslađana Milošević, da je ne znam. Celu ploču sam radio ovim Splićanima, to mislim da se zovu Tutti Frutti Band. Ja sad gledam, pokušavam se setim kako se zove. Ali ja nisam u gomili tih, meni su to bile pod znacima navoda tezge. Znači ja prvi dođem, dok nema uopšte, nema ni pevanja, nema ni instrumenta, ništa. Mislim, ja prvi položim ritam mašinu i odem, uzmem pare, odem. I te kasnije shvatim da je to, ne znam, Massimo Savić, eto, Massimo Saviću sam radio. Da, pazi, sad sam se setio, pokušao sam se setim, Scratch Master Band je posle postoje 84. godine, čini mi se da su oni imali prvi, među prvima ono nešto što je počelo više da liči na te tragove hip-hopa u suštini. Sećam se toga, ali znam da je Vrač bio. Bio je jedna osoba koja se zvala Vrač, ne znam ime, prezime, Vračević možda, ne znam. On je radio onu Valera, onaj prvi sample valjda u Beogradu. To je on bio i mi smo tako gostovali jedan kod drugog sa uređajima, sa novim gadgetima. E, on je sad bio, kako bih rekao, on je bio malo površniji, ali je jako brzo pratio šta se dešava na tržištu. Dakle, ali ne muzičke, nego tehničke. Znači, pojavi se nova ritam mašina, on je prodao staru, kupio novu. I onda čuje ono što sam ja nešto pustio njemu i kaže, šta ti je ovo? Ja kažem, pa ona ritam mašina, kaže, pa ja sam imao to. Pa kažem, da, ali si odmah prodao, nisi ni provalio šta tu sve može da se urati. Tako da sam ja bio malo dublji i spori, a on je bio malo plići i brži. I to je dobro funkcionisalo, on je kasnije otišao za London i gubi mu se svaki trag, ne znam. I bilo je još par manijaka koji su voleli tehniku u muzici. Ali mislim, to je stvarno bilo period kad su se pojavljivali uređaji koji su dotad bili basnoslovno skupi i sad odjednom u kućnoj varijanti može da se to ipak za neke pristojne novce ipak nabavi. S druge strane, šta si uradio sa onim kutijama koje si sakupljao oko klinaca? Jesi ih sačuvao ili to sve nestalo bez traga? Pa, ta porodična kuća u Kruševcu kad se prodavala, pošto je taj poslednji sajđija iz naše familije, on je izvršio samoubistvo i onda je dosta mučno to bilo, 9 naslednika, pa onda to, da sad ne detaljišem, uglavnom, ja sam u jednom momentu kad je videlo da se to sudski privodi kraju, otišao da spašavam šta se može spasiti. Nisam našao te kutije, ali sam našao par svojih igračaka. Par svojih igračaka u podrumu i još spaso sam iz te sajđijske radnje. To je jedna od najstarijih sajđijskih radnji u Srbiji. Mislim, bila u Ilustranoj politici nekakva reportaža o familiji Karakušević. Oni su to, valjda, 7 ili 8 generacija su bili sajđije. Jesu li te neki od tih igračaka završili u muzeju detinjstva? Da. Jesu, ali sam ja spasao deo radnje. Razni alat i satne mehanizme i svašta nešto. Okej, dobro. Doći ćemo do toga i zašto je to važno, pošto su, kad su oni bili deo postavke kasnije. Jedna cela izložba je posvećena bila tom porodičnom zanatu. I u Kruševcu je galerija u stvari bila, Vreme je pobedilo, tako se zvalo, pošto su se svi bavili vremenom, odnosno mašinama za merenje vremena, ali na kraju je Vreme pobedilo. Vreme na kraju uvek pobedi.
Dakle, dolazimo do tvog fakulteta, treba da se upišeš na fakultet i ostale su ti dve opcije, likovna akademija i primjenjena. Na kojoj inače predaješ sada. Da. Šta se tu desilo? Ja sam svirao sa Jerryjem, to je bio klavijaturista koji je opet ne znam šta je uradio da bi ga se publika setila. Ne znam gde može da se čuje šta je on snimao, ali on je bio jako interesantan, zainteresovan za klavijature raznog tipa, recimo kao što je Hancock od koncertnog klavira evoluirao u ne znam šta sve, klavinet, pa onda sintesajzeri, pa sve i svašta. Tako je Jerry i ja smo bili u nekom bendu. Mi smo u stvari u Zemunu svi vežbali, tako da je bila lokac, još nije svirao s Bajegom, nego imao neku stratosferu, bend jako zanimljiv. I Jerry je mene upoznao sa svojim ocem koji je bio profesor na primenjenoj. Profesor Božidar Džmerković. I sad ja treba da spremam prijemni i on kaže, pa hajde dođi kod mog tate, on kao namestiti neku mrtvu prirodu, ti crtaš. I ja sam radio uz Šumatovačku školu i to sam radio. Mislim, družio sam se sa Jerryjem, a kod njegovog oca išao na crtanje. I u momentu kad sam ja u stvari upisivao, kad sam polagao prijemni, ja sam bio spreman na oba fakulteta da polažem prijemni, ali sam odustao od likovne, zato što evo kao imam nekog ko zna za mene i dobro sam se spremio i tako da ta protekcija nije bila samo nešto što je bilo presudno, nego jednostavno sam shvatio da mogu da upišem primenjenu, jer ima nekakav raznovrstan program što je meni bilo interesantnije od likovne. I šta je onda u tvom daljem radu, u kom trenutku se ti vraćaš zapravo tom sakupljanju, da kažemo tako, u nedostatku boljeg izraza? Da, pa možda sam ja to sve vreme radio, ali nekako nije to bilo intenzivno. Pa onda meni onda to nije ovako ni ostalo u sećanju kao nešto bitno, važno, nego eto to je onako navika. Da svako malo nešto skupljam. Imao sam kontinuitet u sličicama. Dakle, šta god se pojavilo, fudbaleri su mi bili onako najtupavije nešto, ali kao ajde i to na školskim odmorima da se skuplja, ali bilo mnogo više zanimljivih stvari, recimo to flora, fauna, pa onda put u kosmos, pa tako neke razne. Kolinos je imao u žvakama one neke avione, pa brodove. Takve stvari su meni bile mnogo draže od ovih što trče za loptom. Ali dobro, da, ali opet to sve negde spada na nivo, ajde da kažemo, neke vrste entuzijazma ili nečega što je malo veći stepen zaljubljenosti od onoga što su trendovi trenutku. Ma dobro, to je nekakav hobi. Hobi nekakav, da kažemo, da. Malo jači hobi, ako već skupiš tako obskurne stvari. Ali s druge strane, još uvek to nema nikakvu aplikaciju i primjenu u sferi umetnosti. Nema. Kad počinje pera kog mi znam. Pa evo ja sad pred tobom pokušavam da ništa se nisam spremio za ovaj ispit, ali pokušavam da iščeprkam iz memorije. Pa u stvari fakultet je taj koji te natera da malo više usmeriš snage na tom vizualnom planu. Jer mislim ja do tada nisam bio u dizajnerskoj. Znači, ovi koji su išli u dizajnersko, oni su već imali svest o tome šta znači izložba, školska izložba, bilo šta. A meni je koncert bio to u stvari gde treba pokazati šta se navežbalo, šta su moje interesovanja, istraživanja. Tako da u stvari, eto, koliko se sećam, onda na fakultetu počinje neko se nađe ko kaže, imamo galeriju u Kraljevu, na primer, svako dve grafike ili šta već. I onda tu počinje nešto da se dešava. Sa mnom u klasi je bio Goran Dimić. On je sa mnom oformio To frizure smo se zvali. Grupa To frizure. A bili su i kako se zvala sad ta druga grupa,
da je Aleksandar Denić, čuveni, čuveni scenograf, on je imao taj drugi ideje fix. Da. Mm. To frizure i ideje fix su u jednom momentu spojile i mi smo bili grupa koja je mogla da u SKC-u napravi izložbu, napravi koncert, taj nekakav multi spektakl da napravi tinejdžerski, ali bili smo sposobni, jer bilo nas je sedmoro, osmoro, ne znam koliko u te dve grupe, i onda je to tako počelo, u stvari da se ne razmišlja više školski, dobro, školske izložbe su školske, a sad je vrlo slobodnija forma, znači šta može da se izlaže, i ja sam onda tu počeo u stvari te neke ready-made-ove, koliko se sećam, da izlažem. Sećaš da su bili prvi otprilike? Pa prvi su bili, na primjer, neki metalni otirač koji je toliko ishaban da je velika rupa u tom ramu gde je ta pletena žica, i velika rupa postoji, znači ko zna koliko, 30, 40 godina je neko brisao noge i sve se to pohabalo. Vreme je ipak pobedilo. Pa da, u tom periodu je vreme saveznik. Znači, aha, meni je vreme i alat i materijal i saveznik u proizvodnji umetničkog rada. Znači, ta neka patina, ta neka slučajna likovnost koja se desi kroz vreme sa nekim predmetom, meni je to saveznik. Mm. E sad, kako vreme odmiče, shvatam da polako te taj saveznik da gurate u... Saveznik postaje... U finalnu rupu te primičete. Da. Konačnosti. Da, da, da. Svom konačnom obliku. Onako te gurka, sve tu je on sa tobom, ali... Da. Tu ćemo se rastati. I šta je zapravo bio koncept tog otirača koji je bio pohoban sa rupom? Pa ne, on je bio jedan od elemenata koji su bili instalirani po zidu. Aha, tako da u stvari oko švrlja po tim raznim artefaktima koji su, recimo, dimnjačarska četka, sva isto ishabana i iskrivljena, to je isto tako lelujalo na zidu. Više se ni ne sećam šta je to sve bilo, ali to su, dakle, ti neki ready-made, kako su pronađeni, tako su izloženi, ali u nekom aranžmanu. To ja zovem aranžirani ready-made. A u kom trenutku ti zapravo počinješ jasno da artikulišeš da je vreme koncept i saveznik u tvom stvaralaštvu? A evo ovako, moja prva izložba pukim slučajem postaje izložba. Zapravo je bio koncert performance. Mm-hmm. Radilo se o festivalu druge nove muzike. Miša Savić je bio urednik tog programa u SKC-u. I to je bio međunarodni festival. Amerikanci, Holanđani, Japanci, svašta je bilo zastupljeno tokom nedelju dana, koliko je to trajalo. I sad, zbog nekih tehničkih problema, u isto vreme nije moglo da se montira potpuno dve različite scene. Mislim, sve kad si ima jednu scenu, a Japanci imaju užasno komplikovanu zvučnu tu neku instalaciju, a imam je i ja. I onda je bilo kao, a dobro, ajde, jel možeš ti da ideš u galeriju, likovnu galeriju, ona je prazna, tamo da instaliraš to svoje i da tamo bude performance, mislim, nije nikakav problem. Čak mi je još draže, ili je malo intimnije, nije onako velika sala koliko je sala u SKC-u velika, nego je... Mislim, govoriš o velikoj sali SKC-u? Velika sala, okay, da. Baš je velika, mislim, i onda prostor tu možda i pojede. Da, da. Rad koji nije prvenstveno pravljen za celu salu, nego je samo pravljen za scenu. Da. Danas postoji samo ta velika sala, više nema one male. Tako ti nema, knjižara, džez klub i taj Dača što je vodio. Kasnije living room, ono. Da, to je otišlo, mislim. Da, odavno još. Ma da, tako da je u stvari velika sala ostala jedino mesto gde se svira, ali kažem, eto, sticam okolnosti, meni je ponuđena galerija, likovna galerija velika, i što ima mala galerija, ima ona Happy New Gallery u prizemlju. Ali ova velika meni dobro došla za to. I tu sam ja, eto, od 86. kad je bio taj koncert performance, urednica me, Biljana Tomić, je zamolila da ostane to,
tako, ovaj, pošto, kako bih rekao, taj ceo instrument su u stvari nekakve cevi koje su okačene svuda po prostoru i one se pokreću time što se mikrofon ubacuje u njih i triggeruju mikrofoniju koja je neprijatna. Međutim, ja sam sa taj testerasti napon koji je neprijatan ljudskom uvu sa tri delaya dakle, kasnio sam ga i napravio sam sinusoidu. To je sad malo za ljude koji se ne bave zvukom. Nema veze, ovaj, samo ti je problematično, objasni. Ali, dakle, sinusoida je nešto što je prijatno ljudskom uvetu. A testera nije. Znači, kad se gleda na osciloskopu, znači, jedno je neprijatno, jedno je prijatno, znači, vizualno vidimo da možemo napraviti razliku šta je, koja vrsta zvuka. I ovaj, ja sam, dakle, napravio taj zvuk koji je nalik crkvenim orguljama i pesmi Kitova, tako okay. Nešto. I vrlo je glasan, dakle, koliko god da se duže zadržava mikrofon u cevi, to je mikrofonija sve jača. Aha. Mikrofonija funkcioniše tako što zvučnik, ovaj, ono što mikrofon produkuje, ide u pojačalo pa u zvučnik, a zvučnik u prostor vraća nešto što mikrofon ponovo hvata. Da, da. I onda se pravi petlja, da, ali pojačalo sve vreme pojačava, iznova. Da, da, da. I može doći do pucanja prozora, čak i do rušenja prostorije ako se rezonantna frekvencija pogodi. To je ono zašto se ruše mostovi. Da, da, da. Kad je saobraćaj toliko frekventan da se pogodi ovaj, jasne. Rezonantna frekvenca i onda pada ovaj most. Tako da, eto, nije došlo do toga, ali stvarno počne da bruji cela prostorija i prozor. A koliko je velika bila ta instalacija? Koliko je cevi to bilo? To je bilo nekih 30-ak cevi, možda malo manje, možda sam preterao, ali nijedna nema fiksiran zvuk. Dakle, nema intonaciju koja je to i to, nego u zavisnosti od položaja cevi u prostoru, ona poprima neku intonaciju. Tako da ja mogu da napišem na cevi A, ali kad je premestim u drugi prostor, ona više nije A, nego je sad nešto drugo. Da, da, C. Da, na primjer. I onda mora da se pamti ovaj, raspored cevi, mislim to ja na tonskoj probi napravim, i to postaje instrument tako što u stvari pamtim gde mi je koji ton i onda prelazim. A kako su cevi bile povezivane? Najlonima. Nisu, u raznim ovaj. Jesu li morale položenja da budu usmerene na neki način ili ne? Ne. Ili samo se pusti kroz jednu i onda ovaj kupi prostorije? Pa ne, ja u jedno indukujem jednu frekvenciju, onda to izvučem i dalje traje zvuk zbog digitalnih delaya, onda prelazim na drugu. Tako da se jako fino prelazi, ovaj, nije kao klavijatura da je odmah stakato, mislim da je odmah pokrenut ton, znači, ovaj, nego polako, ovaj, kao, šta je to, portamento. Da. Polako znači, ulazi u znači, intonaciju. Ti si zapravo imao performans koji je slučajno postao izložba. Znači, pošto to vizualno izgleda atraktivno, te cevi su ofarbane na raznorazne načine. I ovaj Biljana Tomić, tada urednik galerije, me zamolila da to ostane. E onda evo, a kad smo već kod toga da mala priča oko ovaj daljeg života toga. Bio sam u galeriji, sedim i pojavljuje se EKV, ceo. Ceo EKV, ja sam bio jako dobar sa njima, mislim to je sad druga priča, možda sam trebao i da budem basista, ovaj, pošto sam sa Vdom se jako puno družio, u istoj smo muzičkoj školi bili i on mi je ko brat bio. Ovaj. Išao sam na probe tada Katarine II, nije još bilo EKV. Jer Švaba je trebalo da ode u orgazam i da napusti to, a trebao im je novi basista. Ja sam odlazio na probe, međutim Vd je bio u lošem zdravstvenom stanju, tako da kako je on ispao iz benda, tako više ni ja nisam ovaj, dolazio tu. Uglavnom, da skratim priču, dolazi EKV, Magi vidi moj fotoaparat i kaže, e, ajde da te snimim. Kao, da, ja imam dan danas taj snimak, Margita me je snimila. Ovaj, a oni poziraju, pitali su za dozvolu za neki časopis da li mogu da se ovaj, tu snime. Da. I oko, naravno, i onda ovaj, negde sam na internetu vidio mnogo godina kasnije taj snimak.
A postoji? Taj, da, da. Taj, sa sve instalacijom? Tom sa sve instalacijom, čak i je i Ceki, to je jedan momak koji je davno otišao za New York. On je isto imao, ja ne znam kako se bend zvao, onda imam ovako taj svoju tu instalaciju, pa EKV, pa fotograf koji njih fotografiše, pa Ceki, pa onda ja fotografišem sve to. imam taj... E sada, pored muzike i pored instalacija, polako uvodimo jedan po jedan element u tvom životu da dobijemo kompletnu sliku Vladimira Perića, takozvano Pere talenta, i sakupljenja koje još uvek nije dobilo, ono nije postalo ono što kasnije postoje u toj životnoj fazi, ali si sam uveo fotoaparat. Fotografija da. Je takođe jedan važan sastavni element tvog stvaralaštva. E pa ja moram eto da spomenem kako je uopšte došlo do mog bavljenja fotografijom. Izvini, pošto ti i predaješ kreativnu fotografiju na Akademiji primenjenih umetnosti, kad već govorimo. Fakultet primenjenih, nije više akademija. Izvini, da. Fakultet primenjenih umetnosti. Ja bi više volio da je akademija, ali je fakultet. Okay. moram da kažem da, evo, ja do svoje neke koje 16. godine apsolutno nikad nisam uzao fotoaparat u ruke. Dakle, tetka je uvek bila zadužena za porodična okupljanja i celo moje detinjstvo je ona snimila. Uglavnom, dolazi otac i donosi mi na poklon knjigu. Ja odpakujem knjiga o fotografiji, John Hatchkov, engleski autor, i ja sam od korice do korice to pročito, nisam imao još aparat. Onda sam otišao u vojsku. U vojsci je bila fotolaboratorija. I ja počnem da asistiram tamo ovom fotografu laborantu i tu praktično prvi put pravim fotografije. Mislim, u vojsci. E onda kad sam upisao fakultet primenjenu, mi smo imali predmet fotografija i došlo je vreme da ja kupim svoj aparat na nekom oglasu. Preko nekog oglasa sam to kupio. I onda, pošto je to predmet, jeli, mora da se ozbiljno radi, e, tad ja krećem to da intenzivno učestvujem u fotografiji, tako da evo do dan danas... Koji ti je bio prvi fotoaparat koji si kupio? Canon A1. Ja. Canon A1 koji je za to vreme bio jako napredan, on imao te neke automatike, mada sam ja sve vreme radio manuelno. Da. Na njemu nekako mi... zbog toga što smo učili fotografiju pa smo znali sami da podešavamo parametre, onda mi je to uvek stajalo na manuelnom modu, da. A on je imao jako napredne te elektronike koje su poluautomatiku i automatiku radile, za to vreme je bio ono proglašen najboljim aparatom. Tako da eto, to je bio moj prvi aparat i sad imam kolekciju Canon fotoaparata. Canon isključio koristiti. Jesi ti u Canon taboru? Pa ne. To je ono, kad neko pita Canon ili niko, ne kažem Leica. imam i Leica, ali ja sam kasnije otišao, pošto sam se profesionalno bavio fotografijom, otišao sam u Hasselblad. Imao sam Asahi Pentax 6-7. To se pokazalo kao dobar aparat, ali loš izbor za posao kojim sam se ja bavio. Ja sam snimao, radio sam kao fotograf za Republičkog zavoda za zaštitu spomenika. Aha. I onda određeni manastir, recimo, boravi se po 2-3 meseca na lokaciji. Lokalitet, da. I nije bilo dobro imati aparat koji mora da ceo film išljoca da bi se umetno novi film drugačijeg tipa. Naprimjer, u isto vreme je trebalo i slide i color negativ ili crno-beli negativ. I sad nikada pogodim poziciju. Znači, obilazi se objekat, sve se škljoca i onda recimo sutra dan trebam sa istih pozicija da to radim i pošto nije bila digitalna kamera, mislim nije digitalna tehnika bila prisutna, vi ofrlje pronalazite te rakurse odakle snimano, mislim. Da. Pa sam se glupirao sa kredom, da. Sam obeležavao tripod da je stajao, pa padne kiša, pa to obriše. Pa, mislim, razne stvari se dešavali, onda sam uzeo fotoaparat profesionalni koji ima leđa sa različitim filmovima, tako li. Isti kadar, jedan snimak sa ovim filmom, drugi snimak sa ovim,
znači menjao sam ovaj kasetu sa filmom. Da, nisi morao da radiš trodupli posao i da pritom pogađaš pozicije odokativno. Da, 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 da. Znači, mnogo, mnogo bolji sistem ovaj, snimanja. Tako da sam ja dugo, dugo ovaj, sa Hazelbaldom radio. Dakle, to je vrhunski kvalitet. S druge strane, ovaj, da se vratimo sad na ovo tvoje primarno jel te, stvaralaštvo, dešava se ta slučajna izložba ovaj, kada si pravio tu, zvučnu instalaciju. 86. godina. Ovaj, kako ide dalje? E, dalje ide, pošto sad je već ostvarena nekakva saradnja sa Biljanom Tomić, koja je urednica likovnog programa u SKC-u. I ona pita mene, ali jel ti nešto još radiš da je, nije samo zvuk, nego da je baš to, pa radim nešto svašta, ali nije mi niko nikad nudio, pa to. Pa kaže, eto, ako hoćeš, da. Pa onda je 88. valjda došlo do te moje prve, u stvari, vizualne izložbe. I to je bila tako jedna instalacija od 10 metara. Jako iznenađujuća za likovne kritičare, jer oni su očekivali da uvek takve stvari dolaze od nekoga ko je sa likovne. Aha. I nisu očekivali ovaj, takvu instalaciju, znači autodidakt, ovaj ovde. tako da je dobro reagovala kritika, mislim, i Ješa Denegri ovaj, je bio iznenađen time i Biljan Tomić i tako razni ljudi. I sad opet mala anegdota. Ovaj, Dušan Petrović i ja smo imali tandem, to je bio Two Bass Council. Uh-huh. Ne znam da li ti to nešto govori. Kontrabas i bas. Dobro. Znači vertikalni bas i horizontalni bas. Uh-huh. I mi smo imali Two Bass Council. Ovaj, radili smo koncerte, Pivara je tada bila, no, Nova osjećajnost, ne znam, SKC, ta, u Bašti smo koncert imali, tako. Nas dvojca smo se puno družili, kasnije nam se pridružio i Filip, pa je bio PPD, to je bio band koji je jako čudan bio za ono vreme. Uglavnom, došlo je na red da Dušan ide u vojsku. E, pošto je Dušanova baba tetka Desanka Maksimović i živeli su ovaj, preko puta Beograđanke. Ovaj, tu je bilo naš mali kućni studio. Da, samo za ljude koji možda kao neka dvojac bez kormilara. To je kasnije, da, da. Iceburn isto. Jeste, mislim Playboy, da je Dušan je u jeste, Playboyu svirao saksofon. Dakle, u brojnim bendovima. Da, ali saksofon. Saksofon, da, da. A ovo je još bio period kad je on bio u Duh Niboru. Mm-hmm. Ovaj. Nas inače upoznao Milan Mladenović na akademiji. Znači, stojim, ja pričam sa Milančetom, prilazi Dušan, pozdravlja se sa Milanom i onda nas Milan upozna. I onda, tad smo baš bili nerazdvojni, dakle, ovaj, svaki dan smo nešto čačkali. Ovaj, i da se sad vratim na ovu priču, dođe red na Dušana da ide u vojsku i sad ja ovaj, imam opremu kod njega u stanu, odnosno kod Desanke u stanu, veliki stan, pa onda zajedno su živjeli. I sad ja svaki dan idem u studio, a u kući je i Desanka Maksimović. Aha. I ovaj, bilo je to vreme kad sam imao tu, dakle, izložbu ovaj, u SKC-u i ona kaže, volela bi kao da vidim šta radiš. Ovaj. I sad ja kažem, važi, ajte, spremite se, pa idemo. Mislim, to je preko puta šta Beograđanka i SKC. I sad ja, ovaj, kako smo došli ispred SKC, ono staje sa obraćaj sve, mislim, legenda živa, da, hoda. Da, da. Ovaj, i ja kažem, ajte, Desanka, da ja odem gore, da vidim u kom je stanju, mislim, to ovi što čuvaju izložbu i tako, samo me sačekajte da ja vidim ovaj, šta se dešava. I otrčim u galeriju i kažem, tad je bila, ne mogu da se setim, kasnije ona postala ovaj vrlo renomirani istoričar umetnosti, setit ću se. I kažem, vidi, dovodim važnog gosta. Kao, molim te sve da bude kako treba. Istrčim po DS-u i, ovaj, i sad onako ispod miške klaj, dolazimo mi i samo onako neverica kako ulazi u galeriju. Kao, uje. Desanka Maksimović. Da, da.
Tako da, ovaj, eto, to je mala anegdotica. Mm-hmm. Toj izložbi imao sam važnog... Važnu publiku. Važnu publiku, dobro, važno. Ali pazi, sve ukazivalo zapravo da se krećeš jednim veoma ozbiljnim smerom, u suštini, znaš. Ovaj, ali u tom razvojnom putu dalje, kada ti zapravo, kao što, postavio sam ti pitanje, bio, negde mi nisi odgovorio na njega, kada tebi vreme kao saveznik zapravo u stvaranju, umetničko stvaralaštvo postaje ono, nešto što jasno artikulišeš? Ma vreme, ja naginjem nekim patinastim stvarima, nekim rustičnim stvarima. Znači, da bi se to desilo, dakle, mora da prođe određen broj godina. Dakle, meni je vreme nešto što je istinito. Dakle, to ostavlja istinit trag na materijalu. Ako ja to uzmem da šmirglam, da oštećujem namerno, da svašta radim, ne bi li imitirao ovaj, prolazak vremena, To je onako, vidi se, mislim, eksperti mogu da vide. Znači, to je otprilike kao nekakva forenzika predmeta. Da. Dakle, neko može da uzme predmet i da kaže, ne, ovo je imitirano oštećenje. Mislim, nije autentično. E, u tom smislu je meni vreme, saveznik, jer mi ono i alat i ne, proces, mislim, koji ne radim kiselinom, ne radim mehanička oštećenja, dakle, da, u tehničkom delu, ali postoji još postoji drugi aspekti vremena koji su veoma značajni za tebe. Da. Zašto to pominjem? Pominjem, ok, prvo značajni su zato što su neodvojivi deo tvog stvaralaštva do te mere da ne možemo da vodimo ovaj razgovor, a da ne govorimo o vremenu. Jasne. Ali postoji drugi aspekti vremena u tvom stvaralaštvu bez kojih također ne bismo mogli govorimo, koji bliže određuju tebe. Jer ti si jedan od retkih umetnika, za koje ja barem znam, ovaj, da umetnička dela nastaju u ogromnim vremenskim periodima. Da, dobro, ja sam maratonac. A pravi maratonac, ono, ultramaratonac, jer ti imaš od početka do konačnog oblika ponekad 20 godina nekad i više. Nekad više, pa mislim, imao sam rukavicu svoju kad sam bio beba. Da. Ovaj, dakle, kad me mama vodi ovaj, napolje po zimi, imao sam svoju malu rukavičicu pletenu, ovaj, i onda sam imao krompir identičnog oblika i veličine. A to je, dakle, mnogo godina kasnije, znači 40 godina kasnije. Da. A onda sam teo da pravim, i našao sam malu čarapicu, isto takođe od vune pletenu, i onda sam teo da pravim poternicu za krompirom koji liči na... Ali dobro, dakle, šta je karakteristika? Valjda strpljivost, je li tako? To je možda... Pa da, strpljivost svakako, jedna od karakteristika, ali postoji i taj element, ono što je meni bilo fascinantno kod tebe kada sam te upoznao. Ovaj, da imaš ideju za koju unapred znaš da... je njena neizvesnost nešto što ćeš saznati tek za mnogo godina. Da li ima konačan oblik? I da si spreman zapravo da se investiraš u projekte, i to potpuno ono, zdušno se investiraš u projekte koji ne znaš uopšte da li će uspeti ne prođe 20, jest, ali 30 godina. Meni nije to problem. Dakle, to se zove onda intuicija, valjda. Mislim, pošto jedno je strpljivost, druga je intuicija. Dakle, ja bez ikakvog, kako bih rekao, rizika ulazim u tu vrstu investicije. Znači, meni nije katastrofa ako ta investicija propadne. Da. Zato što u isto vreme investiram u hiljade drugih stvari. Da. I to sve ide paralelno. Nešto sporije, nešto brže, nešto se potpuno zaustavi, ali retko. Mislim, da. Uvek je neki napredak prisutan. Tako da, dakle, ta kombinacija valjda intuicije i strpljivosti to čini maratonce, mislim, ta izdržljivost da nema tih psihičkih propadanja tipa ja odustajem zato što ovo je nemoguće ili nešto. Mislim, znači, meni su možda jedino organizacioni problemi nekad nemogući zato što administracija je takva kakva je, pa onda ja odustanem od nekih dozvola i nečega, jer odignem ruke, jer jednostavno nije sredina koja je podsticajna i koja ima njuh za kulturu, pa onda sve što nije galerija je nemoguće ovaj, dobiti. Da. To je ranije bilo sve lakše, dakle,
postoje izložbe u negalerijskim prostorima, ali sad mislim da je potpuno došlo do tačke kada nemam pojma, valjda svi napuštene prostore prisvajaju, ne znam kako se, kojim mafijaškim metodama se to dešava, ali sada... Gentrifikacija. Pa da, dakle, postoje problemi i kod mene i kod mojih studenata, kad se ode na neku napuštenu lokaciju, pojavljuje se neka ekipa majmunskih faca koje, kao šta vi radite tu? A šta vi radite tu? Da. Mislim, tako da neko je bacio šapu na buduće te, kako se zove... Lokacije. Pa da, gradilišta, šta, ne znam. Ali buduće, opet neka vremenska. Buduće, pa da, opet, da. Opet vreme igra. I oni su, ali oni su nestrpljivi. Oni već sad nešto zidaju da bi onda od tih para nešto da. Drugo i tako. No dobro, nećemo sad o tome. Nije nam to tema. Nije nam uopšte tema. To je zanimljivo, zato što to će se očuvati za nešto kasnije, zato što na neki način i ja sam deo tog vremenskog projekta. Znaš, ali tako smo se upoznali, o tom potom. Znaš, to ćemo da ostavimo za kasnije ljudima. Dobro. E sada... u kom trenutku to sakupljanje, odnosno kada se intenzivira tvoje sakupljanje i počinješ da ga artikulišeš kao deo svog stvaralaštva? Pošto sad te cevi, na primjer, koje si radio i te instalacije koje si imao kasnije, na što si vjerojatno opet negde sakupljao ili ne znam. Da, to su cevi, kako mogu objasniti taj instrument. Dakle, najbolje cevi su od stakla, ali to je nenormalno skupo i ne znam kako bi transport izveo. To su cevi 2-2.5 metra i više. Dakle, nisam imao takve cevi. Druga po kvalitetu su recimo metalne cevi. To je opet teško, trebaju kranovi, dizelice, ne znam, skladištenje. Ni to nisam sebi mogao da priuštim, ali je jako dobar zvuk. Plastika je nešto što je dostupno, dakle vodovodne cevi velikog prečnika i kartonske cevi koje sam skupljao i za robne kuće, tepisi su bili, palačinke rolane na tome i onda kad se proda to ide u đubre i to je bilo velik ne skladišt, kako se to kaže, otpad iza robne kuće, a ja živim tu odmah i u Zemunu govoriš. Da, u Zemunu i svaki put kad prođem ja po jednu cevu mazneš. Donesem. Pa mazno, mislim, to je ranije bilo, nije bilo reciklaže, to se samo čekalo đubritare, znači nije bilo još manjina koje to recikliraju, nego je bacano. U velikoj meri je i danas tako. Pa nema sortiranja, otpad, mislim, sve... Da, ali u kom trenutku ti počinješ, sad nekako pokušavam da navedem vodenicu na stvari u kojima si očigledno, recimo kada si počela reći tipografiju, koliko si godina tražio sve znakova? Pa evo kako ide priča. Ja mislim to je već 90. Mm-hmm. 90. Dakle, ja više ne idem po terenu, to su poslednje godine, 91. poslednja godina kada sam radio za Zavod za zaštitu spomenika republički, jer mi smo imali, taj naš tim je imao ugovor sa Princeton univerzitetom. Naš profesor Čučić je tamo predavao, on je bio veliki stručnjak, svetski priznat za vizantijski period arhitektura i on je u stvari ceo američki tim nekakav budžet doneo u Srbiju da se oformi tim koji će da 98 manastira kasni srednji vek mapira, sve izmeri, fotografiše svaku ciglu i da se to dvojezično izda kao monografija. Znači 98 monografije je bilo planirano i ništa, 91. dođe rat i američki tim samo nastavi za Tursku. Okay. Dakle, propao je taj projekat i ja, dakle, pošto više nema tog terenskog rada, nema putovanja, ništa, ja sad počinjem da razmišljam o studiju, dakle, nije više fotografija na terenu, sada je nešto studijski potrebno da se radi i ja onda počinjem da skupljam
Dakle, 91. počinjem da skupljam te metalne otpadke koji liče na slova. Ali sad, šta je, pre nego što nastaviš, šta je inicijalna, je li postala inicijalna ideja iza toga, je to bilo neka intuicija, kao vidi ovo liči na slovo i uzme? Da, pa ja sam, kako sam već krenuo sa izlaganjima, bio nezadovoljan tim nekim legendama koje se stave uz rad i to bude iz pisaće mašine ili iz kompjutera, mislim, tek su krenuli kompjuteri, pa onda meni to sve tako, taj papirić beli, to mi nešto bilo bez veze da radim. Tako. I ja kažem, ajde da probam da nađem predmete koji su kao slova i da onda to kolažiram. Da to u stvari bude naziv rada. Da. Pa ništa, ja kažem, eto, to je ono što mogu da se setim da je iniciralo da ja počnem opsesivno da skupljam takve stvari. Znači, nije potrebno puno. Znači, najizgledena mala i banalna stvar. Da. Te je odvela u ludilo. Da. I to kreće naivno. To kreće onako, šta znam, na ulici se sagnem, nađem nešto, kuglager, pa ovo. Pa onda kažem, ajde idem na otpad. Ne. Pa onda donesem pun ranac koje čeka. Pa onda napuštene fabrike. Znači, sve živo sam obilazio i skupljao to. Prao sam, nisam, dakle, mehanički uticao na to, jer ipak je to prljavo. Mislim, to je zarđalo, ajde što je zarđalo, ali je ipak i od ulja, masti, razne gluposti. Može da se neka infekcija prenese, nešto. Yes. I onda ja samo to, recimo, operem i osušim i to i dalje ostane zarđalo i napravio sam u garaži jedan orman ceo pun fioka, pa onda sam označio slovo A, B, C, D i to onda počinje polako kolekcija da narasta. Da. Sad znači imam ono 20 slova A, pa 15 slova B, pa tako. Dakle, sve dok svako slovo nije bilo u stotinama primjeraka, što je jako fino jer je živopisan tekst, onda nema nigde ponavljanja. Aha. Znači, kad se krene da se nešto piše, uvek je različito slovo. E sad, ono što je tu fascinantno, pre nego što nastavimo priču o tome, što ta tipografija je veoma važna za tvoje stvaralaštvo. Da, ispade najvažnije u stvari. Ispade najvažnija stvar koju si uradio. Da. Jer si zbog nje ušao u ikone grafičnog dizajna 20. veka. Da. E, ili 21. veka. 20. veka. I svetski poznat, jedan od tvojih svetskih poznatih projekata. I taj projekat je inače obeležio i jedan veoma poznati klub, ali to ćeš ti da pomeneš. Ja, dakle, ali pre nego što nastavimo, samo je važno da, samo dve stvari. Prva stvar, koliko si često išao da obilaziš različita mesta, buvljake, svaki dan. I koliko ja sam bio slobodni umetnik, dakle, kako se to kaže, samostalni umetnik. Slobodni umetnik. Marko, znaš, ti si Mare slobodni umetnik. Status slobodni umetnik, dakle, član ULUS-a, ali slobodni umetnik, dakle, nemam zaposlenje stalno, nego honorarno radim posle. Tako da sam ja u stvari imao mogućnost ili da lenčarim, da ustanem kad hoću i da radim šta hoću, ili da stvarno to vreme uložim u nešto. Ja sam sam sebi onda proglasio radno vreme. Dakle, idem na otpad, idem u neku Dorćol, šta je bio, bile su one razne, standard beton, toplane, razne polu srušene zgrade i svuda sam tu skupljao. Da. Znači, koliko ti je bilo radno vreme? Pa kako kad. Mislim, da. Nekad sam radio i više od 8 sati, a nekad i kraće, zavisi nešto drugo je bilo. Zašto mi je to važno, da objasnimo. Dakle, ti si to radio svaki dan? Svaki dan. Po 8 sati, više od 8 sati, nekad manje od 8 sati, ali si svaki dan to radio? Svaki dan sam radio 16 sati, ali različite stvari. Okej, okay, da. Znači... ali govorimo o ovome konkretno. Da. Koliko ti je vremena trebalo da pronađeš da sastaviš tipografiju? Ma, mi smo negde, kad kažem mi, zato što je bila jedna grupa koja se zvala XXX, to je Miloš Ilić, danas takođe profesor na primenjenoj, na dizajnu, grafičkom dizajnu, Slavimir Stojanović, Futra, da. On je bio u grupi, i Željko Rajačić, vrhunski kaligraf. Nas četvoro smo napravili grupu
XXX i imali smo prvo pojavljivanje, to je emisija bila koju je Danijela Purešević vodila 90. Mm-hmm. Emisija iz kulture na RTS-u. I Špicu smo radili sa našim slovima, pa smo imali razne priloge, tako da u stvari, eto, to je bilo spremno za pokazivanje već sledeće godine. Dakle, ja kako sam krenuo 91. to da radim, to je već 92. bilo spremno za pokazivanje, ali ne u toj meri. Mm-hmm. E sad, kako je kolekcija napredovala, tako su se i nudili poslovi koji su različiti. Pa onda, recimo, ne znam, Bora Gerzić je izdao rečnik slenga, ja mislim da se tako zvalo, i onda je uzeo za inicijal, za početno slovo, uzeo je moje slovo. Mhm. A, pa onda sve reči na A, pa B, pa C. Znači, kroz ceo rečnik provejava ta FEO2 tipografija. Pa je onda bilo, ne znam, reč, časopis. Da, reč, književna. Da, književna da, reč, da. Na ovoj korici, na naslovnoj strani, donosi isto moju tipografiju. Pa onda, ne znam, šta je to bilo? To je bio kvadart. Časopis koji se bavio dizajnom. Da, da. I grafički, industrijski dizajn. On mi je isto dao naslovnu stranu da rešim. A onda sam dobio poziv od Carsona, David Carson, pošto je on bio u Beogradu i dopalo mu se šta radim. Onda sam dobio priliku da za njega radim određene stvari i recimo to je osvanulo na naslovnoj strani časopisa How. Mm-hmm. Dakle, ceo broj je posvećen tipografiji, a moja tipografija je na korici. Onda Domus, to je jako važno, znači internacionalni časopis Domus. To je čak se desilo to da je on napravio u Americi rešenje za taj časopis koji se štampa u Evropi. Došao u Beograd, držao predavanje, tražio sastanke sa našim dizajnerima, video ovo moje, zvao, zaustavio štampu, promenio rešenje, ubacio moju tipografiju i onda su oni to štampali. Ludilo, čovječ. Znači, jako čudan scenario. Znači, toliko je to njega obradovalo što je video da je on rešio da to svoje prvobitno rešenje poništi time što će u stvari deo mog rada uvrstiti na naslovnu stranu. Onda je bilo, evo, sam si rekao, klub, akademija je tražio da ja svojim slovima uradim, ali to je bio samo početak, trebalo je još razne stvari u enterijeru raditi, tako, da. Međutim, nešto je tu oko novca uvek zafalilo i tako, i ne znam ni kako se završilo, to mislim da nije dobro Željko prošao. Da. Željko Božić je uzeo taj klub i nešto se silno zadužio i nestao. Da. Tako da logotip... Logotip, da. Kluba, akademija... Jeste, godinama su izbacivali pozivnice i svašta sa tim mojim. Da. Onda gde je još završila tipografija? Gde mogu da se sedi? Od novih stvari, znači ja sam već i prestao to da radim posle toliko godina, uglavnom Vuja, Zoran Vujović, snimatelj sa Studija B, je pravio knjigu Deca srebrne emulzije. Ne znam da li to ti je upalo u oko. Deca srebrne emulzije, mislim da je službeni glasnik, jeste službeni glasnik je izdavač. I onda je Vuja došao ko meni i tražio rešenje za, kao ima dizajnera za celu knjigu, ali hoće da mu ja koricu uradim. I ja sam napravio neko rešenje koje nema ta slova moja, nego novo neko rešenje. I on kaže, ja sam mislio da ćeš ti ovim svojim slovima, kao meni je to važno, kao da bude. I onda sam ja promenio rešenje i stavio zaista ta moja slova. Eto, posle puno godina sam ponovo kopao po garaži i... Da. Sada, da se vratimo na ta slova. Ti si zapravo, kad kažemo tipografija, ti si zapravo napravio, pronašao... Koliko je ukupno trebalo da pronađeš sva slova? Pa evo, 91. sam krenuo da skupljam, to znam, a 2000. je objavljeno u enciklopediji. Znači 9 godina. Da, da. Thames and Hudson je, dakle, tražio. E sad, šta sam zaboravio? Zaboravio sam kako je došlo do Thames and Hudsona. Znači, ne tako što sam radio za Carsona. Mm-hmm.
nego što sam radio 2000-te kalendar za publiku. Mm. I sad običaj je da bude jedan fotograf, jedan dizajner, ili 12 fotografa, jedan dizajner, ili koja već kombinacija. Uglavnom, te 2000-te je meni dodeljeno, grupa FIA i ovaj Batar i Stanović, dodelili su meni da u stvari kao neko ko je Talent Factory, odnosno koji ima svoju grupu, ali sam sam radio, da imam i dizajn i fotografije i ovaj, ta moja tipografija da bude nešto što je prezentovano tu. Tako da je taj kalendar završio svuda po svetu na važnim adresama, jer publikum je najbolja štamparija bila kod nas i imala je široku mrežu klijenata, tako da ovaj, ne znam, Oliviero Toscani je dobio, pa onda kad su ga vrbovali da on radi kalendar, on je rekao važi, ali samo da ne bude onako crn kao ovaj prethodni dizajner što radi. A mislim, ja pošto sam crtao laserima u mraku, ovaj, po telima, onda je morao da bude crno, mislim. Da. Tako da, u stvari, taj kalendar je završio kod Mirka Ilića u Njujorku i on je pokazao to Stevenu Helleru, ovaj, koji je bio urednik te enciklopedije grafičkog dizajna 20. veka, i on je rekao, ovo je super, ajde da ga uvrstimo u to. Tako da i oni su malo odgodili ovaj, štampu, nisu da. Još ovaj, poslali u štampu, nego su preradili to ovaj, zbog tog mog dela, i tako je onda to objavljeno, dakle, u enciklopediji, to je prethodilo tome. Mm. Dakle, eto, 9 godina je bilo potrebno od prvog zarđalog šrafa na ulici do enciklopedije koja u isto vreme izlazi, zato se zove Thames & Hudson. Promocija je istog dana u Njujorku i Londonu. Ja. E, ali pa je sad to. Dakle, sad da ljudima približio malo, ti si morao da nađeš, i pazi, eto šta se desilo od ono, što mi se ne sviđa kako stoje ove legende za umetničke dela do ovoga. Da, znaš, kako iz nečega na izgled... Manijak. I to ono, 8 sati dnevno idemo po otpadima i tražimo. Znaš. Da, i to ti je obeležilo ceo život. Fanatičnost. Ti dan danas obilaziš po ceo dan. Ja tražim neke druge stvari. Dakle, sad šta radim? Sad više slova nisu samo FEO2, nije zarđalo gvožđe, nego je PVC, dakle aha. Imam i gumu, imam svašta, ali kao otpad, ono, sad je nekako plastika da. Pobedila. Ali to još nigde nisam pokazao, a ima ga još i više nego ovih metalnih. E sad, ono što je takođe zanimljivo u tome, dakle, ti da bi objavio tu tipografiju, ti si morao da imaš štampana slova, pisana slova, velika slova, mala slova, znakove interpunkcije. Tako, sad ću da te ispravim. Vidi ovako. ITC je firma koja se bavi fontovima. Okay. Dakle, san svakog tipografa je da njegov rad završi u ITC-u. Znači, to je firma koja otkupljuje fontove i onda ih nudi. Mhm. Što na CD-ima, mislim sad više ni CD, nego ide online prodaja, ali oni su, dakle, katalog svetski kvalitetnih fontova. Okay. Dakle, Jovica Veljović, moj profesor sa primenjene, je otišao u Heidelberg akademiju u Nemačkoj, tamo je predavao, sad je već penzionisan. On je kao student napravio Veljović Book, znači font koji je Macintosh u one svoje prve kompjutere stavio kao redovnu ponudu, dakle, softverski se dobija njegov font sa tim prvim FX, koji su već bili ti modeli Macintosh. Tako da, ITC je, dakle, konačna adresa za tipografe i kaligrafe. Dakle, to je nešto što je kao ranije pre njih Letraset. Znači, Letraset kad ti otkupi slova, to svi projektantski biroji u svetu rade sa tvojim slovima, jer je velika firma stala iza tog kvaliteta. I sad meni se javlja ITC posle enciklopedije, posle svega što su videli, i kaže da li biste bili ljubazni da nam pošaljete set. Velika slova, mala slova, interpunkcija, ovo. Ja kažem, pa znate šta, karakteristika ovog fonta je u stvari da menja
to oblik, dakle da nema jedno slovo A, jedno slovo B, nego da, da, da ima stotine slova, a kompjuteri tada nisu bili, odnosno hard diskovi, odnosno nosači informacija, šta je bio još floppy. Da, da, da. Mislim, nisu bili tako moćni da bi to uopšte moglo da se skladišti. Aha, da se implementira. Kao, znači, ceo font, ja nemam to, ne znam, sto i nešto karaktera, ne, nego imam 10.000 karaktera. Jasne, jasne. I onda to nije moglo. Danas bi moglo, ali pošto sam ih ja odbio, dakle, nema više... Ti, jesi ti jedini koji ih je odbio? Ja mislim da im se nikad nije desilo, da su se oni krstili, da, da nisu mogli da veruju da je neko toliko nenormalan da, da odbije velike pare i, i mislim, neku slavu, mislim, ko objavi... koji je objavljen pod njima, taj nešto u životu napravi. Da. Dakle, oni nisu uopšte mogli da veruju da postoji ovaj, osoba toliko nenormalna da, da ih odbije. Danas bi moglo, mislim, danas zaista nije to problem, ali ja nemam obraza da se javim. Kažem, e, znate, ja sam onaj mržbre. Tako da... Dobro, ne, možda neko ko sluša će se javi umjesto tebe. Ja nisam komercijalno nastrojen, tako da... Ba, to je sasvim evidentno. Pare kvare ljude. To je sasvim evidentno posle ovoliko vremena. Ono što je sad zanimljivo u vezi sa tipografijom, nismo još sa njome završili, vrlo mi je važna. Kako su ta slova zapravo nastajala? Dakle, ti si ih pronašao takva kakva su, ništa na njima nisi radio. Ono zaista mora da izgleda kao slovo A, da, kao malo slovo A pisano. Koje ti je slovo bilo najteže da nađeš? Koji ti je znak bilo najteže da nađeš? Nja. Nja čirilično sam našao u Trstu. U Trstu, ono, eto. Stvarno, nja, čirilično nja je bilo najteže. Mada ja nikad nisam ni pokazao čirilični bukvar. Zato što neka slova zaista imam u par primeraka. Mislim, nemam tako stotine kao ove sve. Znači, pokazao sam engleski bukvar, gde su 26 slova, brojevi i interpunkcija. Pokazao sam srpsko-hrvatski bukvar, ali latinični. To. I čirilicu sam nešto skupio, ali nikad nisam bio zadovoljan tim brojem određenih slova, dž, ne znam, tako, ne, neka slova su jako čudne forme i pronađu se u par primjeraka. Da. A sada bi ja napravio Đurđevak ili nešto, neku reč koja ilustruje reč na to slovo, onda bi bilo potrebno malo više toga da imam da ipak... To ima smisla. Pa da imam izbor. Znači, da. Ovako sam s nekim slovima ucenjan da ih iskoristim, a ja ne bi. Mislim, nije znači, to potpuno to. Si beskompromisan kada se tako stavlja. Pa nema. Mislim, to je u stvari vrednost je u tome. Znači, ja mogu da odem u garažu da brusilicom i čime već brenerom očast napravim 1000 slova, ali mislim, to nije, to je moj rukopis, to nije vreme, to nije slučaj napravio, to nije autentična forma. Dakle, to svako lažiranje je šta, mislim. Da. E sada, koliko slova nje imaš? Uf, mnogo me pita. Imam par. Da. Par slova. A slova dž? Možda malo više. Zato što neke stege su kao to. Jer ja smatram slovom kad nije ligatura, kad nije spojeno od dva elementa. Mm-hmm. E sad, te stege jesu dva elementa, ali kad zarđaju, postoju jedan. Da. to je meni onda. To. Inače, ako sad pravim ligature, ako pravim šraf i matica, mislim, onda mogu da proglasim, dobro, ovo je sad iz dva elementa, onda mogu i tri i četiri, ali to nije, znači, kad se nešto dodiruje, naslanja, opet mi nije to ta forma. Znači, mora da se saživi dva... Osim ukoliko ih vreme nije spojilo u jedan. Pa to. Znači, opet je vreme to, tu... Pa vreme, vreme i slučaj. Recimo, ima kad su odnosili vozovima na ta neka stovarišta. Recimo, u Zemunu su do skoro bile šine i bio je otpad koji sad iseljen, mislim, nema više ni šina, ni to. Tu su dovozili iz raznih zemunskih fabrika, iz Teleoptika, iz, ne znam, Frad i šta je već bilo od te neke meta, Zmaj, industrija, ne znam šta je sve postojalo. Uglavnom, donosili su otpad metalni i često se desi da kad istovaruju, da padne dosta toga na šine. I onda sledeća tura kad dolazi, to zgnječi.
I kad da. Oni odu, ostane meni ovaj svašta tu ispresovano što ja skupljam. Znači, slučaj je napravio da, znači, nije više vreme. Vreme pravi rđu i ovaj razne druge anomalije, ali ovo je, dakle, mehaničko oštećenje. Ali koje slučajno? Da, slučaj. E sad, kad ima puno vremena za razne slučajeve, onda se dobije oblik koji ne može ljudski um da smisli. Da, počne da se ponavlja posle 50. primjerka. Ljudski um. Ulazimo u neku svoju logiku. Aha. A ovdje je uvijek iznova iznenađenje sa oblicima. Dakle, nema jedne ljudske psihe u tome, nego ima ovaj ceo univerzum. Ta vrsta slučajnosti koja je svojevrsna odlika kosmičkog uređenja, na neki način da kažemo, haosa, koji ne može da se reprodukuje ljudskim radom, je nešto što također postaje veoma zanimljiv motiv kojim se ti baviš, ali da se vratimo malo još na ovu tipografiju, recimo, da li si na osnovu tog slučaja imao neke lokalitete za koje si bio fuzono, kao što je taj, na primjer, ovde svašta može se nađe, zato što ovo je žarište slučaja, jesi imao više žarišta takvih slučaja koje si obilazio? Da, pa mahom svi otpadi po Beogradu i Zemun. Ali dobro, ali neki je vrlo specifični ovako, znaš. Pa Zemun mi je bio najbliži i tamo sam već imao poznanstva sa radnicima. Aha. Tako da imao sam i protekciju na vagi, znači kad se meri koliko kila ima, mi uvek jednu nulu ispusti. a sad već imaš i mrežu svojih, htio sam kažem dopisnika, mrežu svojih dobavljača. Lovaca po bubljacima, te zovu Pero, znaš da sam našao. Baš to. Godinama se gradila ta mreža. Neki lovci otpadaju, neki su novo pridošli u to društvo, a sa nekima imam od početka do dan danas saradnju. Neki su nažalost preminuli. Da. Ti, dakle, si redovni posetilac buvljih pijaca i razno raznih otpada, koliko dugo? 40 godina, ne znam. 40 godina si redovni posetilac, to je neverovatno. I verovatno najdragocenija mušterija tamo. Pa ne, ima ljudi koji kupuju skupe stvari i tako, ali ja, kako bih rekao, imam jako korektne odnose sa određenim prodavcima i lovcima mojim. I mi, eto kažem, maratonski radimo. Dakle, on u svakom momentu može da računa, ako ima kutiju od banana punu fotografija, da ću ja uvek da usisam ono što me zanima i on u meni ima neku sigurnost. Mm-hmm. Tako da se vremenom izgradi taj nekako poverenje, nekakav fin odnos, gde nema to da mi on oguli kožu ili da ja njega zeznem i nikad više da ne trgujemo. Dakle, ajde, vratit ćemo se na fotografije. Sad lepo si uveo fotografije, pa ćemo da ih pomenemo. Malo skačemo, nema veze. Dobro, ali da završimo prvo tipografiju. Jer sad ono što je fascinantno, sećam se kada sam prvi put dolazi oko tebe i o tome ćemo da pričamo isto zašto sam uopšte bio. Kada sam prvi put dolazio kod tebe, video sam ovako da sad prolazim onako kroz između njih polica i kutija i svega i ono sam, brate, gde sam ja došao, kako je ovo tamnica. Kako zoveš svoju gajbu? Podmornica. Ne, pa ja je tako zovem. Podmornica, prolaziš kroz nju i vidim u jednom delu stana ovako kao neku kutiju koja nije ni metar sa metar. Aha, primjer, drvena. O, znam šta ćeš. Koja je veoma važna za razumevanje ove tipografije. I za brojne druge stvari. To je mali fotostudio. To je mali fotostudio, ali on je najbolje rešenje. Znači, ništa na tržištu ne postoji što meni bolje radi uslugu tog snimanja malih objekata. Dakle, o čemu se radi? Radi se lepo si rekao, kutija koja ima svod. Dakle, nije ravan plafon, nego svod. Ima vrata koja se otvaraju, onda se ne može ući u to. Mislim, ja sam samo nadvijen nad tim. Tu postoji repro-sto, dakle, ploča, stub, kran i kamera i razvodnik za 4 fleša, koji su usmereni ka tavanici, tako da sve što bljesne, dakle, sruči se na mali objekat sa svih strana. Tako da, recimo, rende može da se snimi bez
ikakve senke. Znači, prolazi svetlo kroz male otvore sa svih strana i osvetljava bez senke. To je jako bitno jer meni je potrebna forma, dakle, kontura onaka kaka zaista jeste. Da. Znači, ne da mi tri dimenzije negde prave senku, pa, kako bih rekao, sakrivaju deo konture ili ovaj, šta se već dešava, nečitljivo je. Dakle, mora da bude jako, jako meko svetlo i nikakvi ring fleševi, nikakvi softboxovi, znači ništa ne radi toliko dobro koliko ovo. Da. Dakle, ja sve kad postavim, zatvorim vrata, svetlo nema gde da pobegne. I od spolja imam okidač, znači to kad se sve sruči na ovaj, taj mali predmet koji makro se snima, ovaj, nema senke. Tako da je to u stvari bio moj studio za makrofotografiju, za male objekte. I ovaj, ono što je zanimljivo je da kada tim nekim, možemo kažemo, difuznim svetlom, da, ili ne znam, difuznim svetlom. Ovaj, osvetliš objekat tako da on nema nikakvu senku, dobiješ jedan kontraintuitivan efekat, jer ti zapravo prvi put taj objekat vidiš u njegovom pravom obliku, jer ga mi u trodimenzionalnom svetu nikad ne vidimo bez senke. Nikad znaš, ga ne vidim. Rende, na primjer, tu vrlo specifično, ti ga nikad ne vidiš bez, nikad ga nisi vidio bez senke. I onda vjerojatno prvi put otkrivaš na neki način njegov izgled onako kako nije nedostupan u prirodi. Da, ali iskustvo, dakle, ja već kad sam prvu seriju napravio, ja već znam kad nešto uzmem u ruku kako to će izgledati u studiju. Znači, mislim, nema puno misterije. Pa da, zato što ovaj, već tolike hiljade slova su snimljene, male forme, tako da ovaj, ja njega već zamislim kakav je on i nepogrešivo je to. Znači, nikad mi se nije desilo, kažem, što je sad ovo? Mislim, ali tvoja tipografija zapravo je nastajala u tom minijaturnom studiju. Sve što, i ne samo tipografija, i razni mali drugi objekti koji tako dobiju jedan pečat zato što toliko meko svetlo, dakle, nije moguće ni u velikim fotostudijima postići. Znači, vrlo je specifičan, kao neki rukopis, znači, kao potpis bude kad izađe fotografija iz tog studija. Znači, neko će zameriti i kaže, pa nemaš formu. Pa nemam, ali je zato kontura onaka baš kako sam teo. Znači, vrlo je čudo. Mislim, dakle, može se prigovoriti sa fotografske strane nešto, ali opet to sam ja, mislim, dakle, to je moj pečat. Ovaj. Jednom prilikom sam bio na izložbi koja je u velikoj meri nastajala od fotografija koje su napravljene tu, ovaj, ali želim ti da to opišeš, kada su planete bile tamo. Aha, dobro. Dobro, ali planete nisu sve nastale u studiju. Aha. Ja sam koristio i skener za to. A dobro, to skener je posebna stavka na toj izložbi koja nas dovodi na faktora vremena o kojem smo govorili. Da. Kako vreme igra još jednu ulogu kod tebe u stvaralaštvu? E pa sad, ovaj, kako igra, ovaj, bio sam ljut na vreme što ne mogu da ubrzam neke stvari. Dakle, ja skener sam svaki dan koristio za razno razne stvari. Stavljao sam životinje na njih, robote, sve i svašta. Ovaj, jer pokret me je zanimao na skeneru. Dakle, skener je specifičan uređaj. Ono što se radi fotoaparatom, ne radi se skenerom i obrnuto. Dakle, nije skener samo za neke dokumente koji su A4 formata, nego ovaj, ta neka digitalna linija mora da ima određeno vreme kako ovaj, se mehanički pomera i digitalizuje ono što je uzorak. Dakle, nije odjednom ne nastaje kao kod fotoaparata. Tako da kad se stavi neka životinja, zmija, gušter, kornjača, ona je malo mirna, malo nemirna i onda dobija jednu distorziju koja nije moguća da se zabeleži fotoaparatom. Ja sam to obilato koristio. E sad, dakle, neko ko svaki dan koristi skener mora zbog projekta da pauzira. Znači, otvorio sam poklopac od skenera i čekao da napada prašina. Zašto? Zato što posle mjesec dana sam stavio kliker tu i skenirao celu površinu i dobio kao zvezdano nebo. U negativu ovaj, se dobije potpuno ovaj, da prašina svetli, a da je mrak svuda okolo.
I to je ono što samo vreme i slučajnost mogu da naprave. Ma da. Dobio si autentičnu površinu zvezdanog neba. Ja sam sad tu mogao, ne znam nešto, da prašim i ne znam šta da radim, ali opet sam to ja radio i onda nije to autentično. Dakle, ono je nekom mirnom metodom, kao hladno ceđeno maslinovo ulje. Znači, nisam turbulenciju neku pravio usisivačem i ne znam čime, nego sam čekao da mjesec dana napada prašina i od prašine je nastala zvezdana prašina, a od klikera je planeta. I to je bilo ti si vidio to u ozonu. Tako je. U ozonu, u starom ozonu starom. Još dok je bio. Da. Kada je to bilo? Davno, dosta, da. Ko će se pre nego se Nebojša Babić preselio tamo u Novi. I vidio si uz te projekcije tih planeta koje zaista izgledaju onako misteriozno, mislim, ne zna se uopšte šta su. Bila je mala vitrina osvetljena sa uzorcima, odnosno sa tim mojim glumcima koji su glumili planete. To su, dakle, bile male gumene loptice od ispucale neke gume, pa onda ti klikeri koji su dobili hiljade kratera. Ja sam bio veliki klikeraš. Na svakom odmoru smo u osnovnoj školi igrali klikere i ja bi uvek tako pun džep, pošto sam dobro igrao. Ja, ti si bio super to na mene, ja sam uvek gubio. Ja sam sa 2 metra se ispraksirao da pogađam. Stvarno? Sa 2 metra, evo to, mislim, ne sad svaki put, ali da. Boga mi je došlo do toga da ozbiljne razdaljine sam. Kako smo beše govorili, nema fuljenja pre rofe. Pre roše, mi smo roše. Da, roše, da, roše, mislim, nema fuljenja pre rofe. Da, da. I onda to kako dobije stotine tih udaraca kliker, on u makro fotografiji izgleda kao krateri, mislim, na površini planete. Ali makrofotografiji sa ovim difuznim svetlom, što je važno. Da, važno se napomenu. Ali kad je na skeneru, nije difuzno. Znači, da. Kad je na skeneru, ono je oštro i pod određenim uglom, pa i te planete su zanimljive. Znači, da. Jedne i druge su jako, jako zanimljive. Da, i sada zato kažem da je ono fascinantna je ta kutija bila ono kad sam došao, kad on si mi ti objašnjavao kako to funkcioniše, a s druge strane paralelno si ti radio i omote za albume. Ali to je veliki studio. Da. Ja sam u toj drugoj jednoj sobi koju sam ispraznio, napravio studio. Šta je rađeno? Supernaut je rađen tu. Party Breakerski su rađeni tu. Gramzivost i pohlepa, ja mislim to. Jesi ti radio prvi album obojenog programa? Jesam, ali to je u malom studiju. Aha, u malom studiju. Okay. Nisam njih snimao. Mislim, da. Supernaut je ceo band i Party Breakers su imali onog nekog bildera istetoviranog sa zlatnim onim lancima. Dakle, to je za te odrasle osobe je veliki studio, a mali studio je bio za te male uzorke, a za obojni program je sve pravljeno. I Kebri sam pravio knjigu, ja mislim, on je imao knjigu tekstova nekih, isto sam u Koricu radio. Pa onda Nebojša Kandić, njemu sam isto pravio to, pa onda, ne znam, Bori Gerziću, onaj Mehmet Šepard i šta znam, ovi pisci, to sam isto... Tako da mali studio je bio zadužen za jel ga i dalje imaš? Imam. Imam do duše, sve manje radim tu, imam sad neki profesionalni skener, pa onda na njemu. Hajde sad nekako da stignemo do, pošto još se nismo dotakli, faza tvog stvaralaštva. Prva faza je kada si nastupao pod pseudonimom Talent. Zašto Talent i šta je predstavljala ta faza tvog stvaralaštva? Pa ja sam, moram reći, sam sebi u stvari uzeo da mi to bude pseudonim, ali non stop su me tupkali po ramenu i kao, ti si talenat. To je znači bilo ono pre upisa fakulteta, pa na fakultetu, pa tako. I ja kažem, možda bi moglo ovo sa greškom da se uzme. Znači, nije talenat, nego talent. I onda kad neko pita, ali dobro, zašto baš to? Ja kažem, pa mnogo je talenata, a jedan je talent. Tako da ovako je delovalo možda arogantno, ali zapravo sam imao neku vrlo, da kažem, poštenu ideju da se ja uopšte ne pojavljujem 10 godina u medijima. Znači, ja sam zacrtao da će ta faza trajati 10 godina i da neće imati mene kao nekoga
prepoznatljivog, nego radovi će biti prepoznatljivi. Da. I uopšte ja nemam uopšte intervju prvih 10 godina, ne postoji ništa ove što je. Eto, zanimljivo. Da, sedim u galeriji kao koji autor, kao nemam pojma. Da, da, da. Ovaj, to je period od 86. do 96. 96. Tako, da. Tih 10 godina. Šta je nastajalo u tom periodu kao neke od najznačajnijih dela talenta? Ali vidiš, ali onda kada je naš u padežu, onda postaje ispravno. Da. Pa šta je... Nepostojano, tako da. Ja sam imao ovaj, te nekakve velike instalacije u SKC-u. Mm-hmm. Ovaj... To je onako privuklo. Sad razmišljam, pokušam, pošto mi je teško da razlučim sfera, recimo... Ne, to je Talent Factory. To je Talent Factory. Solitar za ptice, to je isto... Ne, to je kasnije. To je pod mojim imenom. Aha, to je još mnogo kasnije. Prvi solitar u pravu si. Prvi solitar je Talent Factory. Mm-hmm. Prvi da, oni drveni, što je u drveni Austriji. Drveni u Austriji je 2002. Mm-hmm. Da. 2002. Ovaj u Rijeci, metalni je pod mojim imenom. Ali to je nešto skorašnje bilo, znači do pre neku godinu. To je bilo EPK, to je Evropska predstavnica kulture Rijeka. 2019. 2020. Da, da. Tako da je to bilo 29. februara otvaranje, a već posle nedelju dana je bio lockdown, ja? Pa je tako nešto, 2020. Ja sam, kad sam se vraćao iz Rijeke, mm-hmm. Ovaj, došli smo u Ljubljanu pa išli za Rijeku, a iz Rijeke smo išli za Zagreb i već maske su počele na carini, na graničnom prelazu su hrvatski ovaj, carinici imali maske. Baš me zanima kako će pandemija da se ovaj, odrazi na umetničko stvaralaštvo inspiracijom. Ovaj, da li ima nekih zanimljivih stvaralaca pa ima, već danas? Ima. Ne. Ima, ja sam video svašta, ovaj, mislim na internetu sam video svašta. Ovaj, ja sam imao opet kolekciju maski odbačenih. Mm. To je neverovatno sa našim narodom. Ovaj, otvori se McDonald's ovaj, na Novom Beogradu. Znači, sutradan je u Zemunu na 200 lokacija bilo ovaj, kesica iz McDonald'sa. Da. Znači, neverovatno. Dakle, isto ovo sa maskama. Mm. Počele su maske, nisu mogle se nabave. Onog momenta kad smo nabavili one skupe, a loše ove, kineske maske, odjednom, ono, posle svake upotrebe u autobusu, ne ide u kantu, nego ide na ulicu. Da, da. I ja imam hiljade tih maski snimljenih, ovaj, što su različite u dezenu, što u pozi neke su presavijene ovako, neke onako, neke sa pozadinom su zanimljive. Uglavnom, imam kolekciju snimljenih maski. Doduše telefonom, ali svejedno ogromna je kolekcija. Bez obzira, da, ali vidiš, zanimljivo je kako možeš da donosiš brojne zaključke o vremenu i društvu u kojem živiš na osnovu posmatranja isključivo otpada. Pa da ne vidiš ništa drugo, nego da gledaš samo u otpad, možeš svašta da zaključiš da. O narodu u kojem se nalaziš. Pa jest. Ja recimo u Beču ne mogu da nađem ništa na ulici. Znači jedno jedino slovo nisam mogao da nađem u Beču. Gde si najviše nalazio? Pa kod nas. Mislim, da. Najviše vremena sam provodio tu. Ali recimo u unutrašnjosti Austrije postoje otpadi i reciklažni centri. E tamo postoji jedna jako čudna stvar. Znači potpuno kontra naše stvari. Ako nešto želite da ostavite na otpadu, to se meri i naplaćuje vam se po kilogramu. Ako nešto želite da uzmete sa otpada, to je besplatno. Obrnuto je, da. To je fenomenalno. Da. Zato što neko je nešto bacio, jer ne sme da zagađuje ovaj i dobio bi kaznu, znači mora da plati da svoj otpad odloži i tu ljudi rade. A da biste nešto recikliralo, niko vam ne pravi problem da uzmete tri bicikla i da sastavite jedan. Da. Znači, niko ne pravi problem oko toga. Vrlo zanimljivo. Jako zanimljivo. Da. I ja sam obožavao da idem ovaj, po otpadima. Ili ja kad gostujem negde, ja nikad ne nosim svoj materijal. Mm-hmm. Znači, čak ni ideju ne nosim sa sobom. Jer ima nekih umetnika, oni prvi dan izdeklamuju šta treba da im se kupi i onda svoju ideju, ko zna kada, ovaj... oformljenu, realizuju za tih dve nedelje koliko su recimo u tom workshopu ili šta već. Ja to ne radim. Ja odem na neko mesto i gledam šta se nudi.
šta su kapaciteti tog mesta, šta tu postoji od materijala, od alata, od svega. I onda reagujem na to. Mm. Tako da, u stvari, kad su mi rekli to za otpade, onda je moje redovno bilazak je bio uračunat u svaki moj put da realizujem neki. Ali pazi, to nosi određeni element rizika. Pa, posle toliko iskustva više i ne. Da. Znači, nisam to ja počeo kao mlad umetnik, pa ne znam šta će da se desi. Okay, da. Nego, mislim, ja taj prvi period, kažem, nisam nešto, ne nešto, nego nisam uopšte dao intervju. Dakle, nije to medijski dospelo do određenih centara ko je to i šta je. E sad, Talent Factory je jako puno putovao. Znači, dobijali smo pozive iz inostranstva. Aj samo da napravimo razliku. Talent Factory počinje od 96. i traje do 2006. Isto 10 godina. Isto 10 godina, tačno. Koja je razlika između Talenta i Talent Factory? Talent je isključivo ja sam. Talent Factory je zamišljen kao grupa. I jedno vreme je funkcionisao kao grupa, ali nisu izdržali ostali u ekipi. Tako da se tu promenilo više ljudi. Najduže je Dejana Momčilović ostala. On je modni kreator i zajedno smo imali razne tako akcije, Bitev teatar. Čekaj, jesu li njene bile one haljine od kesa? Jesu. Da, to je vrlo zanimljivo. Jako, jako zanimljivo. I mi smo gostovali u Austriji nekoliko puta i Bitev, Rex, Bioskop Rex. Da. Isto. Ovo će samo da kažeš kako su to haljine u pitanju da dočaramo ljudima. To su haljine koje se šiju na mašini, ali ručno. Šta to znači? Znači, motor ne uključuje se motor, ali zbog preciznosti i pravca šivenja se radi ipak na mašini, ali se ručno pomera mašina. Paterni su paterni, geometrijski paterni. Šta je važno? Neka komora se napravi, znači mala komora koja se puni reciklažnim materijalima. Znači, krpicama i končićima od industrijske proizvodnje i onda se to zarobi u tu komoru, dakle nagura se pincetom u komoru i onda se zašije ta komora i prelazi se na sledeću. Tako da ceo taj sistem komora prati neki geometrijski pattern. I dakle negde je providno, negde je napunjeno tim reciklažnim tim materijalom, tako da je manekenke su gole ispod toga i onda je to tako škakljavo je šta je to ispod, vreba se ugao iz kog može da se vidi malo bolje anatomija, uglavnom. Bila je cela modna revija sa tim. Ono što je i u Ljubljani smo isto radili. Ono što je zanimljivo, samo da se ljudima dočara, te komore su malih dimenzija. To centimetar sa centimetar, na primjer. I onda, recimo, cela haljina je sastavljena od hiljada takvih komora. Znači, rad na tome je sigurno bio pakao. Pakao. I koliko je haljina bilo, na primjer? Ne znam sad broj haljina. Pa nekih 6-7. 6-7 haljina. Na primjer, kažemo 8 haljina. Od tih komora, da je to sve na tome, to ruke i oči otpadaju. Da, pakao. Ludilo, čoveče. Da. Ludilo. To su klikove manekenke ovde u Beogradu nosile, a u Ljubljani smo imali njihove manekenke. Ili imaju negde da se vide? Kako se zvao taj projekat? Ili ima to negde da se vidi? Pa Talent Factory, Dejana Momčilović. Pa će da naći. Pa da, ima, eto kažem, Bitev, Rex, Bioskop Rex, Ljubljana, ne znam kako se zvala manifestacija. Šta je još bilo? Dobro, i sad u okviru Talent Factory-a, dakle, što si rekao, taj Soliter za ptice nastajao tada. Da, Talent Factory, dakle, grupa koja 2000-te je, dakle, Dejana napustila Talent Factory i onda sam ja još da bi čisto napravio taj plan desetogodišnji, onda sam sam radio pod tim grupnim imenom do 2006. Okay. I 2006. startuje Muzej detinjstva, mada je mnogo ranije počeo da se sprema, mislim, materijal za to, ali 2006. startuje i trebalo je 16. da bude ugašen, međutim, smatrali smo da je to dobar projekat koji je valjda od društvenog značaja, mislim, ali
da ne odemo sad u objašnjenje zašto, mislim da uopšte nema trenutno njuha za kulturu, ali hajde, pa ni za to. Ajde, hajde pomeremo barem dva projekta, taj recimo tu sferu, na primjer, da pomenemo. I sad ti 2D Globus. 2D Globus, da, ali da, 2D Globus i ta igra zapravo sa tim dimenzijama i geometrijskim oblicima koji su nastajali. I recimo pomenemo baš taj Solitar za ptice, jer je to vrlo zanimljiv projekat. I znaš, koje su ideje iza toga bile i kako su nastajale? Po meni samo nekoliko od tih najznačajnijih. Da. Pa evo, Solitar za ptice je zaista rad koji je privukao pažnju. Bio je na tamošnjem dnevniku Orfa, dakle na austrijskoj televiziji. Radi se o... kako se to kaže, plac, fabrike koja pravi kuće. Griffner House je fabrika koja pravi jako luksuzne kuće od drveta. Znači, nisu to montažne kuće tipa američkog tipa. Da, da. Nego vrlo, vrlo luksuzne kuće. Mislim, ta recimo Osole Mio, to je bila njihova kuća u kojoj sam ja živeo dve nedelje. Pošto je to izložbena kuća, ali kad nema publike, onda je meni bila rezidencija. Da, rezidencija. Jer ja nisam teo da gubim vreme da idem do hotela koje je malo dalje, nego sam bio u fabričkom krugu, dakle živio sam u toj kući i odmah ispred kuće je taj moj solitar. A i fabrika je tu, naravno, i sam sam to sve radio. Uglavnom, to je nešto što je zaista ostavilo traga na tim funkcionerima fabrike. Oni su se mnogo godina kasnije setili, pa su me zvali da napravim neku grafiku koju će oni svojim klijentima da šalju kao poklon. Aha. I 10 godina kasnije ja odlazim na isto mesto gde je postavljen taj soliter za ptice i sad se skupe svi umetnici i direktor fabrike kaže: e, ova osoba vam je svima vama omogućila da vi sad boravite 10 godina kasnije ovde. Jer oni su se prvi put upustili u to ne znajući koliko će to finansijski da ih košta i šta će tu da se dešava. I onda 10 godina kasnije su odlučili, pošto je to dobro proteklo sve, zahvaljujući pre svega tom mom soliteru, onda su napravili novi saziv umetnika internacionalnih koji su došli tamo i onda je to direktor firme rekao da. A koliki je taj soliter za ptice? I kako je nastajala? 8 metara je telo i 2 metra su noge van zemlje. Mm-hmm. Znači, u zemlji je još ukopan, ali dakle 10 metara ukupno je ono što se vidi. Koliko to teško? Pa toliko da dve dizalice ga postavljaju. Od drveta je na toj. Da, od drveta je, ali svaka ima svoj pregled. Dakle, to je 160 stanova. Da. Tih komora, mislim. To je, dakle, kao kućica za ptice, ali je soliter. Spakovan u soliter. Da. Kao naše stambene zgrade. Da. Samo to je onako parodija na taj poriv arhitekata da nešto naprave bolje. Kao spakovanije. pa to nerazumevanje da u stvari baš priroda ne podržava tu čovekovu halapljivost. U suštini, i gramzivost. Ali vrlo je zanimljivo da ptice zapravo stanuju u tim soliterima. Pa one se tad nisu nastanile, pošto je to bilo u leto, ali već sledeće proleće su mi javili iz Austrije da se uselilo, bilo je kao 7 parova je uselilo se. I stvarno 10 godina kasnije ja sam video da ptice uleću, izleću, nije mi palo na pamet da prebrojavam. Da. Da. Ali je vrlo zanimljivo da nisam iz infostana, pa sad ću kao da. Ali je vrlo zanimljivo da zapravo ptice tu stanuju i da taj projekat na neki vrlo zanimljiv način živi zapravo. Pa, mislim, Austrija je jako ekološka država, čista je i to je u planinskom delu Austrije. Dakle, dok se zove mesto gde? Ako neko želi da posjeti. Griffen. Da, Griffner House, a selo se zove Griffen. Mm. I to, kažem, mislim, austrijsko selo je jako uređeno, mislim, to je zaista nešto što je malo drugačije nego kod nas. Nije zapušteno, mislim, to hoću da kažem. Da, ali recimo dvodimenzionalni globus, na primjer te stvari, sad ovako nasumično nabrajamo različite projekte, ali su mi zanimljivi, znaš, kao taj dvodimenzionalni globus
je isto fascinantan projekat zato što je u dve dimenzije, ali ti kad ga posmatraš izgleda kao sfera. Iluzija, da. Kao i mnogi radovi, evo ja pamtim da jedno 10 puta sam sigurno ulazio u galeriju sa nekakvim elementima i bilo je onako podsmeha, ovaj, čak i među kolegama kao vidi ovoga šta sad ovaj radi. Da. E, tako isto, 2D Globus je premijerno izveden u Beču na sajmu umetnosti. Preko puta našeg ovaj štanda, to je Remontov štand, Remont, dakle ja sam izabran da budem jedan od njihovih umetnika koji će izlagati na sajmu umetnosti u Beču. I ovaj, preko puta Remontovog štanda je bio štand neke belgijske galerije koja je imala jako skupe autore, enciklopedijske autore. Znači, to su neke sumanute cifre, znači 600-cifrene cifre u eurima. Ovaj, za radove koje oni drže na štandu. I sad kad sam ja krenuo da se raspakujem, a to je ovako jedna velika kutija puna makaza, i sad ja vidim oni se gurkaju laktima kao vidi ove slepce, gle šta će oni sad tu da rade. Znači, bila je onako baš vidljiv pod, nisu krili uopšte da se prezirom onako gledaju šta će da se desi. I sad dobro, oni su to svoje okačili za 5 minuta, mislim to su ovaj, slike iz kulture, to okačili, otišli i dolaze sutra, a preko puta njih stoji 3,5 metra krug, ovaj, iluzija trodimenzionalnosti, znači velike makaze u centru, pa onda prema periferiji sve manje i manje, dakle ne znam koliko, 150 i nešto ovaj, makaza. Uglavnom, to prave iluziju sfere, kalote koja je na zidu, a u stvari zid je ravan, samo je iluzija da je to ovaj globus. Da. I onda nisu znali šta ih snašlo, mislim, zato što je došao najpoznatiji bečki galerista i teo je da kupi to. Međutim, kad je video koliko je komplikovano, odustao je, ali mislim, ostali smo ono u najboljim odnosima, on onako kaže, au čoveče, mislim, šta sam video, ono da sam umro, ne bi znao da ovo postoji. Ove, ja sam njega potpuno iznenadio, znači on prodaje slike, kako proda, skine, okači drugu, dakle on ima na štandu 5 eksera, mislim. Da. A ovo je nešto što ima 100 eksera, Pera Detlić došao i izbušio sve i on bi morao mene da non stop vodi sa sobom da je to instaliram. Što je u onom momentu bilo sa onim vizama i čudima jako skupo. Da, ali zanimljivo je, sad, tu se sad vraćamo na tvoje sakupljanje. Gde si bre našao makaze toliki? Buvljak. Sve to buvljak. Je bre. Sve je buvljak. Koliko ti je trebalo da nađeš sve te makaze? Pa godinama. Jer, mislim, ja sam imao, na primjer, 500 makaza. Znači, ja ne nosim onoliko koliko je potrebno za sferu. Mm. Ja nosim 3 puta više. Da. Zato što kao slikar što na paleti gleda gde će da zabode četku, tako ja sa merdevina, popnem se gore i gledam smotru makaza i gledam koja veličina i koja vrsta mi odgovara. A čekaj, si mora koristiš neki laser za to? Da. Znaš, pošto treba makaza i laser i projektor. Aha. I laser i projektor, to je slide projektor, nije video projektor, je slide projektor i laser i onda ta stroga geometrija donosi rešenje. Mm. Znači, to malo ako se odstupi, to nije više to. Da. Znači, tu je ta sumanuta preciznost presudna. Da. Znači, to pravi iluziju. Znači, svaka greška u stvari, svaka trapavost kažnjava ovaj vrednost tog rada. I to je uopšte kod instalacija tako. Dakle, ljudi koji rade u umetnost u ateljeu, oni 100% rade ovaj umetničko delo u tom prostoru. I kad ga prenesu, može se desiti da dobar rad loše osvetljen, loše postavljen, loše koncipirana postavka šteti radu. Ali kod instalacije je jako rizično. Znači, instalacije 50% nastaju u ateljeu, a ostalih ono, pola je u galeriji. Da. Dakle, tu je rizik od tog postavljanja veliki. Znači, ako tu nešto škripi, to onda nije dobro. Dakle, opet, i za jednu tako na izgled vrlo jednostavnu stvar. Ne, da je jednostavno. To. Evo, stvar je toliko komplikovana da Fragile, ovaj momak koji se bavi transportom umetničkih dela i postavkama izložbi, radio je za Ulus i kao privatnu firmu ima,
Ovaj, Gile je, kada je to izabrano za oktobarski salon, dakle, da se ponovi u Beogradu, ja sam doduše u drugom izdanju to uradio u Beogradu, ovaj, on je rekao, jao, nemoj samo talenta da postavljam. Znači, on kad je video komplikovanost toga, mislim, ko znaš o čemu se radi, ono, presedne mu sve. Mislim, i meni treba ceo dan za to na Merdivna dobijem upalu mišića, ovaj, gore-dole, da, 1000 da. Puta i, ovaj, i stvarno, to kažem, deluje da, mislim, ko se ne razume, deluje da je sve jednostavno, dva eksera, makaze se raskreće i to je to. Ali zapravo... Ali paka. To jel mogu još jednu anegdotu? Može, kad naravno, smo Gileta spomenuli. Postavljam ja sad to u... Ovaj, to je kuća Legata. Uh-huh. Oktobarski salon, ne znam koje godine. Postavljam ja to i sad imam 500 pari makaza u toj prostoriji gde to radim. I ovaj, ne znam šta je bilo, nešto je varničilo. Ja kad sam bušio, ovaj, varničio je zid, neku instalaciju koja je proglašena mrtvom, nije bila mrtva. Mislim, nešto smo tu presekli, neku struju, ali nije ništa stradalo. I sad ja odem Giletu da se žalim, da kažem, ej, pa nije sve mrtvo, mislim, nešto se uziduje. A on vidi ovako da ja prilazim i kaže, šta je sad? Jel ti trebaju neke makaze? E. A imam 500 pari. Ali pazi, ono što je zanimljivo, jednom prilikom smo sedeli i rekao si mi kao, kad je došlo vreme da li da krećeš gajbol, da renoviraš gajbol, tako nešto, ovaj, razmišljao si kao da staviš neki tapet. Da. I onda si bio u fuzonu, zašto tapet mora da bude dvodimenzionalan? I, ovaj, i rešio si da napraviš 3D tapet. Da. I onda sam izlagao, u SKC-u sam izlagao uzorke tapeta. Ne znam da li si to vidio. Da, vidio sam ovaj, znači, kao dečije soba što je bilo. Ima dečje soba, dnevna soba, garaža, kuhinja. Kuhinja je bila sa rende. Da, ali sad je problem... Rendetima, rendimar. Šta je množina? Da, množina, rende... množina imenica rende. Da. To sam se ja pitao dugo. Rendim. Sa rendima. Ha? Na primer, ne znam. Ali, ovaj, ali hajde da ispričamo šta si ti zapravo uradio od svoje gajbe. To nije za priču. Ali to je fascinantno, znaš, da ljudi mogu, da ljudima dočaramo kako izgleda kad dođete kod pere na gajbu, nekada. Ne, ali evo šta, nema veze, neko od članova neke familije da, dođe i kaže, au bre čoveč, kaže, pa što ovo sve ne izbaciš i ne izdaješ? Znači, to je ideja šta bi ja mogao s tim da uradim, ali u stvari, ja, eto, žrtvovao sam ovaj, dosta svog života i prostora i svega da bi ovaj, to bilo sačuvano, da bi neko još imao korist od toga, mislim. Tako da, eto, to je moja logika. Ovaj. Ajde sad da objasnim ljudima šta si zapravo uradio. Ha, šta sam uradio? Ja sam imao ovaj, tu, evo, sam si rekao, i mali studio koji si video, veliki nisi video, pošto je tad više nije postoje, znači veliki fotostudio. Pa sam imao muzički studio. Da. Verovo ili ne, tamo je u toj sobi ovaj, bilo ceo demo studio. Dakle, prvi Rambo je tu upravljen. Pa onda smo ga preneli Luka Vasa iz Škripca, Luka i Vasa, i ja smo pravili studio kod Vase u nekoj kući nasleđenoj. I onda smo tu u stvari počeli ozbiljne snimke da pravimo. Ali prva programiranja, sve je rađeno kod mene u onoj sobi u kojoj si bio. Ludilo. Da. Tako da, eto, i muzički studio, znači svi oni rek efekti, magnetofoni, pojačala, da, bas gitare, šta sve nije bilo tamo, ritam mašine. Eto, sve je to bilo tu. Ovaj, pa onda police sa alatima, pa sa materijalima, pa tu je i život i prostor, znači sad mora i garderoba. Znači, sve je bilo natrpano ono do vidio si do kojih razmera, da se jedva prolazi, ali šta da radiš, mislim, tad nisam imao ništa drugo. Da, ali ajde pričamo o ovim tapetama. Da. Pa dobro, tapeta, eto, kuhinja je bila, znači, u stotinama. Ali koncept samo da objasnimo. Da. Šta je bilo, na osnovu čega si birao, šta je kao? Pa evo, gledao sam šta je efektno, vizuelno, a da bude dekoracija prostora koji je namenjen za određene stvari. Tako da, kupatilo su bili žileti.
kuhinja rende, ovaj, stotine renda. Da, na primjer. Na primjer, množina renda. Ovaj, onda za garažu sam uzeo ove ključeve za bicikl. Mm-hmm. Za popravku bicikla. I to su svi bili različiti. Znači, ovo sve što pričam je svaki eksponat drugačiji. Dakle, da. nema jedan isti. Mislim, dva da su isti. Ne, nema. Ovaj, šta je bilo onda? Za dnevnu sobu su bili ciferblati džepnih i ručnih satova. Mm-hmm. To je ovo porodično nasledstvo. Onda za dečju sobu su bile kasice Stanimir i Stanimirka. To su male gumene kasice koje je Beobanka delila kada je dečja štednja u pitanju. Da, da, da. Dovede vas mama tamo, vi ono, uložite 10 dinara, nema pojma, i dobijete kasicu. Ovaj. Sećam se ti kasice, ja sam imao dve, ja sam imao, bile su kao sefovi mali, su bili plastične one neke. Aha, dobro. Beobanka je pisala štampanim belim slojima, je pisala Beobanka, bile su kao sefići i bile su te kasice prasice. Da, ali ovo je bilo mali Stanimir i Stanimirka, kao mali srpski seljak i seljančica. A, toga se bili su u opancima, on je mali imao šajkaču, i kroz šajkaču se ubacivalo, a ovo je bila rascepana glava, ona imala neke kikice ovako i rascepano je glava i onda tu se punilo. E sad, kako se otvaralo? Otvaralo se, ovome se glava otkine, mislim, tu je bila glava da mu se otkine, a njoj, Boga mi, bilo delikatno, njoj ispod suknje se moralo. Da, da, da. Se ne znam koje smisle, Jugoplastika je pravila ovaj. Da. Uvalili su nam Hrvati, vidiš. Da, ali pazi, i ti si onda, znaš, koliko, recimo, ti si za hodnik si koristio ključeve? Da. Da, hodnik su bili ključevi. Ključevi. I sve isto različiti. E sad, starinski ključi, ne ovaj patent, nego oni starinski na... E sad, fora je u tome, na primer, da bi obložio kuhinju rendima, koliko renda ti je bilo potrebno? Da, ali potrebno? Nije, dva zida su bila. Dva zida, da. Dva zida su bila, nije bilo sve, pošto je i na drugim zidovima bilo svašta, mislim, ali... Pa bilo je stotine renda. E sad, koliko ti je trebalo da sakupiš sva ta renda? Pa eto, rekao sam, sigurno 10 godina je sve trajalo, paralelno. Znači, nikad ja ne radim jednu stvar, ne jurim. Znači, ja odem na buvljak, kupim 5 pari makaza, 3 renda, ne znam, neke igračke za muzej, fotografije, ovaj, nešto od alata, nešto od materijala. Dakle, uvek je onako polifono traženo. Znači, nikad nisam imao jednu stvar. To ljudi greše. Nešto im treba, odu i kao, ma nema ništa na buvljaku. Da. Pa nema onog momenta kad ti treba. Neko moraš da ga juriš. A i ovaj, pitanje... Dakle, ne možeš jednim dupetom na 5 stolica. Dakle, dok si ti na početku buvljaka, na kraju se nešto što tebe možda zanima prodalo. Da, da, da. Znači, ti dok sve to obiđeš, ko zna šta je gde bilo. Mislim, ja preko te mreže saznam da je tog dana ulovljeno ovo, a da sam ja nešto drugo ulovio. Mislim, tako da jednostavno ne možeš... Ovaj, ali, u isto vreme sve da... Ali zanimljivo mi je kada si mi ti objašnjavao kao kada recimo biraš to, za rende si mi, sećam se, pričao. Kaže, nije isto, kaže, odeš u prodavnicu, kupiš 200 renda. Da, Nego... Pa neka baka, neka mama je godinama nešto ovaj, spremala hranu i onda ta energija uložena u taj predmet, mislim, nije nikako tripovanje, ali to se vidi. Mislim, ta izlizanost, ta pohabanost, to je vreme napravilo. Znači, da. To je autentični ovaj, predmet koji je pripadao nekoj kuvarici, nekome koji je to koristio. Mm. Znači, nije isto kad se ode u ono, kinesku radnju i kupi se 200 istih da. Takih renda. Mislim, to nema nikakav život. Da, a za satove, na primjer? A satovi su porodični. To ništa nisam kupovao, to sam ovaj, sve iz Kruševca ovaj, uzeo. A koliko ti satova bilo potrebno da sastaviš tapet? Pa, to, mnogo više ih ima ovaj, nego što je tapet. Mnogo više ih ima zato što je to bila radnja koja je, to kažem, time. Pa 8 generacija valjda sa IG-a je bilo. Da. Dakle, a ljudi su, mislim, oni najvredniji primjerci nisu pronađeni. Aha. Dakle, ja pamtim da je bilo satova koji su izuzetno bili skupi, to sam kasnije saznao od kolekcionara. Ja kažem, bio je neki Vacheron, on se zapanji, kaže, Vacheron, kao to je u svetu ovaj, tog kolekcionarstva,
strašno cenjen sat. To je neki američki piloti su to imali, ne znam kakav je sat. Pa onda je bilo Filip Patek, mislim koliko god, ono, šta sve, švajcarski sat. Neko ostavi u radnji i nikad ne dođe po to. Da. To je fascinantno. Znači, skup sat i nikad se ne pojavi više. Šta se tu desi? Mislim, tu je bilo i dva rata, svačega, mislim, ko zna šta je sve, ovaj... Šta se dešavalo, šta su, kakve su sudbine tih vlasnika. Ali recimo to ništa što se tiče satova nisam kupovao jer sam nalazio. E, kupovao sam dečje satove za muzej detinjstva na Buljaku. E, ali pazi, zanimljivo je to sa satovima. Gledao sam, sve na vreme volim da gledam ovaj, na YouTube-u likove koji restauriraju stare satove. To je vrlo zanimljivo. Kako što me ono, relaksira me, nekako pustim i ono, ubijem sat vremena meditacije, da. Ovaj, ali je zanimljivo koliko se vrednuju ti satovi koji su recimo bili masovno proizvođeni, na primjer za vojnike tokom Drugog svjetskog rata, recimo. Ali je vrlo mali broj njih sačuvano jer je veliki broj njih stradao i izgubili su zauvek u ratnim sukobima. Da. I to su sad posebni satovi koji oni, njihova možda vrednost u tom trenutku nije bila velika, ali restauracija autentičnog sata koji je pronađen to na nekom ratištu. Diže mu. Oh, to je da iz Drugog svjetskog rata i da je restauriran kako treba, to je nešto basnoslovno vredno, znači, takve stvari. Opet je čudno kako vreme daje vrednost i razotkriva stvari. Evo kad smo tu, nema veze sa satovima, ima veze sa optikom. Ovaj, nađem na Buvljaku objektiv robot. Znači, robot je bio jedna od dve kamere koje su išle u avione. U nemačke Messerschmitte i za aerosnimanje. Znači, lajke su išle u avione i roboti. Robot je specifičan zato što je mehanički imao motor. Navije se kao sat, navije se i onda može snimak za snimkom da radi. Znači, seriju snimaka. I sad ja nađem objektiv, piše robot. Ja pitam koliko je, u nekom džubretu, koliko je 50 dinara? Dobro, okej. Okay. Dođem kući, kažem, a pitam prvo, je li telo pronađeno? Kaže, ne tako, kao, našli smo u džubretu. I sad meni čudno, kažem, kako je ovo bilo zakačeno za telo? Mislim, nema nikakve šrafove, ništa. I onda shvatim da je u stvari deo tela ovaj, polomljen, da taj objektiv već sadrži deo tela. Mislim, znači, oni su našrafljeni jedno na drugo, a da je telo puklo i nema ga. I sad ja to ovako nekim alatom probam onako polako da odšrafim i pogodak ovaj, piše Luftwaffe i orao sa kukastim krstom. Wow. Znači, to je autentična kamera iz Drugog svjetskog rata, jer robot je proizvodio i pre rata kamere, ali nije bilo firmirano Luftwaffe. Nisu radili za vojsku. Da, nije bilo nego su radili za civilno snimanje iz vazduha. Ali ovo je za nacističko nemačko. Ovo je sad već, ono, znači, ratni proizvod. I je li ga imaš i dalje? I imam ga, da. I odem na internet, ono neke 1000 eura, mislim, ovaj, u bilo kom stanju, jer tih kamera više nema. Mislim, to je ono stotinak kamera sačuvano sa tim prizemljenim avionima. Inače, sve ostalo je ono sravnjeno sa zemljama, ovaj hangari i sve živo. Brate, ovaj. Šta sve na Buvljaku može se nađe, a? Koje su tako neke, sad je ono leksikonsko pitanje, ali nekako si ga sam si me dobro do njega. Da, šta su stvari koje... Pa, dovrši ti, ne moram ja ni da ga postavim. Da, evo, najčudnija stvar koju sam ja našao, mislim najčudnija, ne najčudnija, nego najređa možda, je Nagelov fotoaparat. Doktor Nagel je bio doktor optike, dakle on je čovek koji je kasnije sebe ugradio u Zeiss firmu, ali pre toga je imao svoju radionicu fotoaparata, to je manufaktura, to nije ni fabrika, manufaktura, dakle on je u desetinama ili stotinama proizvoda baratom, znači u tom opsegu nije više, znači nema hiljade kamera. Da. I on je jednu seriju napravio da bi koristio Schneiderove objektive i ovaj Rodenstock. Znači, Schneider i Rodenstock su nemačke firme za optiku i on, dakle, napravio kameru, a koristio je već gotove objektive. I ovaj, kasnije to prodao Akfi, a on je otišao u Zeiss. I, dakle, tih njegovih fotoaparata sa jednim ili drugim objektivima ima ne znam koliko,
a ja sam našao Nagel Nagel, znači našao sam sa njegovom optikom. Znači to na internetu je vrlo šturo šta se dešava, samo spominju da je on pravio eksperimentalne serije i da posle toga je to rasprodao i otišao u Zeiss. Znači to je pitanje sa, o kakvim cenama se tu barata. Mislim, da, zato što ogromne su cene ovo što je išlo sa Rodenstockom i sa Schneiderom. To je ekstremno redko. To je ekstremno što... redko, znači to je manufaktura gde uopšte nema serijske proizvodnje. Dakle, on je probao od jednog proizvođača drugog svoj objektiv i, wow. I to je. To je nalaz koji, eto, ne znam, bilo je cenkanja, ono, da li će biti 40 euro ili 30, mislim. Da. Kao to. A onda ovaj, šta je još ti zapravo, redko? Ti zapravo ako ikada se nađeš u nekom škripcu da ti zaista zatreba kinta u da. Životu, imaš rešenje. Ovaj, šta je bilo još jako zanimljivo? Vidim ovako Oberheim ritam mašina. Oberheim ritam mašina. Znači to ne, je nemoguće da se vidi. Mislim, to je jedna jedina bila u Jugoslaviji. Sad ću ispričati koje ima. Ovaj, i ja pitam, pošto ti, pa nisam ni stigao da izustim ritam mašina, on kaže, ne radi mikseta. Iako vid sad njega, a ono, pošto svaka udaraljka ima svoj klizač, ovaj, on, valjda, pošto ima puno klizača, on je mislio da je mikseta. Aha, i onda ga tako i koriste kao miksetu, a ono, ritam mašina. Iako, aha, on misli da je mikseta, dobro. Ja kažem, koliko ti je ovo? Pa ne znam, 50 euro. Pošto ako ne radiš, šta mislim? Ovo, ti se još pa, cenkaš. Pa 40, pa 30, pa 20. I ja kao, dobro, ajde, 20. Donesem kući i prvo što uradim, neki star imenik okrenem Lazu Ristovskog. Bio je živ. I u košutnjaku ima. Ja kažem, Lazu, je li si imao neku provalu? Kaže, nisam pu, kao šta pričaš. Ja kažem, pa de ti Oberheim? Kaže, pa evo mi ga u košutnjaku. Kaže, što? I kažem, pa evo donosam zbuvljaka Oberheimu u OBX mašinu. Kaže, ne, pričaj ko? Ja kao, nemam pojma, ne, neki romb mi prodao. Da. I ovaj, i eto, to je, dakle, to je mašina koju je New Order koristio Blue Monday. To je, znači, najpoznatiji zvuk, ovaj, te mašine na Blue Monday, ovaj. Da, to je neverovatno. Koliko bi to... To je onaj sportski program je bio dugo godina da. Imao špicu. Čekaj, al radi mašina? Mašina ne radi iz razloga što je baterija iscurela koja drži memoriju. Aha. Ali znači to sad neki elektroničar jako brzo može da otkloni, mislim, nije ništa. Mada to kažem, ovaj, nije meni to zbog muzike. Ovaj, meni je to kao predmet koji je bio 20.000 maraka, mislim, ko nečiji stan je koštao. Da. Ko, danas je to relikt ozbiljeno. Pa ne, neverovatno. Mislim. Pa evo sad kad se ode na ovaj, internet pa se vide te stari uređaj, Moog, Moog Synthesizer i Oberheim, to košta, ono, đavo i po. Da. Ovaj, neverovatno, čoveče, toliki godine na Buvljaku, mislim, neko koji svakog dana na Buvljaku 40 godina svakako da mora da nađe ko zna šta i provodi sate tamo, traži ima, se sve ima, svašta. Postoji legenda, ja ne znam da li je istinito ili nije, ne mogu da proverim, ali ovaj, neki kolekcionari kažu, jao, da vidiš šta je čovek kupio, kaže, kupio je Enigmu. Enigmu mašinu? Da, ja kažem, ma daj, ne seri. Kao, ozbiljno, znaš šta je Enigma? Ja kažem, jel ti znaš šta je Enigma? Mislim, meni to deluje nemoguće. Da je Enigma kupljena na kopnu ovaj, na zemunskom buvljaku. Da. Znači, ja to nisam video, mislim, ali kao taj dan, kao, jao, šta je kupio ispred nosa na muzeu, meni delovalo ko lovačka priča, mislim. Da, Enigma je baš ono... Da je Enigma, može se proda na milion eura. Da, da, mislim, to je neverovatno, da. Mislim, mitovi i sve oko Enigme je potpuno van pameti. Je film snimljen oko Enigme, kako je dešifrovano, mislim, meni to nešto nemoguće. Pogotovo što u filmu kaže da je ostalo ne znam koliko njih živih. Ovaj. Da. Po muzejima drže ono sve što su potopili podmornice, nema više Enigme, mislim. Haos, čoveč. I bile na kopnu i to je zarobljeno i naš, gde... Da, to deluje kao lovačka priča. Jel tako? Meni deluje. Mislim, ne moguće mi da neko to našao na zemunskom buvljaku, ono. Znaš, to je baš neverovatno. Da, i kao ovaj ne zna šta prodaje, a ovaj zna šta kupuje, ali baš nije siguran da li je to, znaš.
Znaš, i da neko ne zna šta prodaje, da je to tako završilo. I da to, znaš, dobro, ljudi često ne znaju šta prodaje. Ali dobro, taj konkretno koji ne zna šta prodaje, ali znaš, koliko je to ruku moralo da prođe, da stigne do toga. Ali dobro, vidi, ima evo drugi neverovatan događaj koji je istinit, zato što više ljudi priča koji su bili ovaj, tada. Da. Znači, Ciganka prodaje stari radio. Mm-hmm. Aparat, stari radio. I neki tip se cenka sa njom i ne, onako unižava joj cenu, ona neće da pristane i kaže, ba evo za te pare ću da ga razbijem. I razbije ga. I ispadne krpa, nešto u krpi umotano. I kaže, zlatan nakit. Wow. Neko je sakrio, ko zna kad, za vreme rata. Da. To je stari radio, sakrio je nakit u ovaj krpu i stavio, zašafio nazad onaj lesonit. I to se pojavilo kad je ona razbila to. Wow. A često se dešava da oni, recimo, tako su, kako bi rekao, prodavci su revoltirani tim spuštanjem cena i onda kaže, valac, sad ću ga pocepam i, mislim, uzme i iscepa nešto ili ovaj polom ili tako, zato što kao je to jednostavno... Jasno. Hajde da se bacio malo na muzej detinjstva. Ajde. Muzej detinjstva je takođe jedan megalomanski projekat, koji je obiman, čoveče. Na, ti kada si izlagao muzej detinjstva, ti si zapravo mogao da izložiš samo delić, segment toga koji je mogao da bude nekako vizualno prikazan da to... Da. Pa nikad nije moglo u celom obimu da se pokaže. Ali evo... Ajde da počnemo samo sa muzejom detinjstva. Kada i kako počinje da se razvija ideja o muzeju detinjstva? Ma davno se razvija, ali nije bilo artikulisana kao muzej uopšte. Mm-hmm. Znači, jedna od mojih rudnika je detinjstvo. Dakle, ja kopam po svojim igračkama, po svojim sveskama. Razne neke ideje koje nisu direktno naslonjene na to, ali indirektno dakle, provejava nešto iz tog perioda, što se kasnije oblikuje u neku produkciju, ali dakle, kopam po igračkama, po garderobi staroj, postojali su ranije radovi koji su napravljeni od autentičnih mojih odevnih predmeta. Recimo, jugoslovenska zastava koju sam izlagao nekoliko puta je da sam malo žulja. Jugoslovenska zastava je ovako tri ofingera, na svakom je po jedan odevni predmet. Mm-hmm. Znači, plavo je neka majčica sa kratkim rukavima. Znači, ja kad sam bio dete, ono, baš dete, 4-5 godina, majca, pa onda ova podkošulja, kako se zove, bela, i onda košuljica crvena. I to je ovako naslagano kao i trobojka jugoslovenska, bez petokrake, ali tako. I ja sam to izlagao, ne znam koje godine i ne znam gde, Ulus i još sam negde, ne sećam se više, u Čačku možda. Tako da, eto, to je bukvalno nešto što je eksponat muzeja detinjstva, ali pre nego je oformljen muzej detinjstva kao ideja i projekat. Tako da je ranije krenulo i ta akumulacija tih stvari koje su igračke i koje čega. A onda 2006. dakle, se oblikuje ideja da pod tim imenom može da se izlaže. I recimo, idem na turneju Niš, Leskovac, Vranje. Ne znam šta je bilo, neko je napravio poziv, muzeji su se povezali, dakle, imao sam prezentaciju, znam, u Vranju, u muzeju, Narodnom muzeju Vranje. Tamo je njima bilo zanimljivo kako neko ko skuplja stare stvari i kako misli da napravi muzej od tog perioda svačijeg života, jeli. Tako da, eto, to je sam početak muzeja. A onda, recimo, 2009. Muzej primenjenih, imam izložbu fotografija iz arhive Muzeja detinjstva. I celo prizemlje je, dakle, bilo puno fotografija, a to je 5% onoga što je arhiv Muzeja detinjstva. Da. Znači, cela etaža jedna je bila samo fotografije i to nije uopšte... Dakle, ceo fundus, nego 5% toga. Onda, ne znam, u Subotici isto
ovaj muzej, cela etaža, dakle ne znam koliko, 6-7 soba su eksponati raznorazni. Pa onda, ne znam, muzej istorije Jugoslavije. Pa tako, srpski ogranak, ovaj, ogranak Srpske akademije nauka i umetnosti u Novom Sadu. Da. Tamo. Pa šta znam, sad bi morao da imam listu ovaj, izložbi, a imam problem sa pamćenjem. Ba da, zato što moraš da sačuvaš hard disk za drugi stvari. Jeste, jeste. Pa ne, oko 90 samostalnih i preko 300 kolektivnih izložbi. To, mislim, ne mogu držim u glavi nikako. Da. Ovaj, ali, dakle, muzej detinjstva je gostovao na raznim mestima i da, Galerija Srbija koja više ne postoji u Nišu. A šta je zapravo okosnica oko Galerije detinjstva i zašto je ona toliko značajna? Muzej detinjstva. Muzej detinjstva, da. Pa, to, ovaj, iskreno, ja gledam kao realnu instituciju. Dakle, ona nema prostor u kome se može videti, ali ovaj, mislim da je ono od društvenog značaja. Mislim da, da postoji institucija koja je... Da, šta nju sve sačinjava? Naš... Da, pa evo, u detinjstvu u najširem obliku. Dakle, tu postoji ono nega deteta. Dakle, kutije kremica za bebe. Pa razno, četke. Znači, sva ta higijena i briga za negu deteta. Pa onda idu ovaj, pribori za jelo. Od onih flašica cucli do realnog estajga, mislim, za malo stariju decu. Pa onda idu odevni predmeti, ide školski pribor, idu igračke, fotografije, literatura, raznorazna literatura, što školska, što slikovnice, predškolska, znači na raznim nivoima. Dakle, ide dečje stvaralaštvo. Blokovi za likovno, pa onda, ne znam, sveske i tako sve to, muzički instrumenti prilagođeni dečjem uzrastu. Dakle, da. Mali instrumenti. Jako je, ovaj, kako bih rekao, opširno to šta su sve kategorije u muzeju detinjstva. A koje su međe? Čime se opisuju ono ivice, granice detinjstva u tom, kako, na koji način ti to vidiš? Znači, od rođenja do srednje škole. Od rođenja do srednje škole, da. Okay. Znači, kraj osnovne škole. Znači, imamo đačke knjižice koje su za osnovnu školu. Da. Znači, postoje i ove knjižice za gimnaziju, to nas više ne zanima. Dakle, do kraja osnovne škole. Pa da, to je neka ugrubo. Mislim, sad u raznim sredinama su te granice drugačije nego kod nas. Da, a zbog čega baš detinjstvo? Šta je to što u vizualnoj reprezentaciji muzeja je detinjstvo tako značajno? Pa ja mislim, ja mislim da ovaj, uvek posežemo za tim bezbrižnim periodom, a ukoliko je bilo bezbrižno. Mislim, da. Zato što neko je odrastao u ratu, pa mu je detinjstvo nikako, mislim, krvavo. Ovaj, tako da nije to. Ali opet detinjstvo je detinjstvo. Imamo onaj čudan primer, ovaj, knjiga i film Zabranjene igre. Ne znam da li se to vidio. Kad se igraju sahranjivanja, znači prvo sahranjuju životinje koje pronalaze mrtve, a onda počne da ih ubijaju, a onda završi ubistvom njihove drugarice. Mislim, zabranjene igre. To je ovaj, neko malo drugačije detinjstvo. Ali opet imamo ovaj, Orsona Velsa, imamo Građanin Kane. Da. Kako počinje? Rose. Je li tako? Rosebud. Da. Rosebud. Da. Ovaj, i svi se pitaju ceo film ko je ona na samrti kad on izgovara ovaj, Rosebud, svi misle da to ime žene, neka ljubav, tajna, nešto. U stvari to je ime njegovih sanki, koji kad su se selili na početku filma su spalili roditelji sanke zašto nisi mogli da ih nose. Da. Ne znam da se sećaš. Znači, Građanin Kane, koji je proglašen za najznačajniji film kinematografije ikada, počinje spaljivanjem dečih sanki. I bogataš budući, mislim, ono, na samrti izgovara ovaj, taj hropac, ono, izgovara ime svojih sanki, a da niko to ne zna. Svi misle da je neka ljubavnica tajna ili nešto. Da. Znači, poslednji njegov trenutak, mislim, ono, okrenut je na sećanje iz detinjstva.
Znači, postoji zapravo... On nije mogao da kupi te svoje sanke. Da, da, da. Po, imao je ono zgrade... Da, tako, tako je meni i ovaj robot. Da, eto, pa to ti je to. Kupio sam ga pre godinu dana. Da. Jer je, jer je bio, kada je on izašao tamo sredinom 80-ih godina, da, da. Ovaj, to je bila ono igračka koju smo svi želeli da imamo. Eto. Ali samo su bogata deca imali. Da, ja imam sad kolekciju, da te ne razočaram, imam kolekciju od jedno 50-ak robota. Ne sonjam. Razno raznih. Ovaj, ali evo kad smo kod toga... Ali ovaj radi. Da, da. Funkcionalno je pa, sve. Da. Imam i originalnu kutiju i rakete koje mu idu na glavu. Aha, koje ispaljuje. Rade, ispaljuje, da, da, ali da, sam da, ih čuvam ih u kutiji, kutiju čuvam bravo, odvojeno. Bravo. Ovaj samo stoji ovde. I radim ovaj ekran. Bravo. I funkcionalno kupio sam baterije za njega, testirao ali sam ga sve. Ali na ekranu je bila nalepnica, ne znam. Jeste, da li se sećaš. Tako je, ne, ima kada se, kada se uključi svetli, aha, svetli površina kao, na primjer, Marsa, ali tako nešto. E, dobro, dobro. Da, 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 funkcioniše i oči mu rade i kreće se ovako. Da, da, ima točki, ide, ide ravno, pa onda se okrene. Da, pa, da, da, e, sad ne znam kako se okrene, malo, samo sam ga pa jednom testirao. Pa ima dole krug sa točkićima, aha, ne znam se vidio. Ima ove koji idu ravno i ima taj koji ga... Da, ne znam ovaj konkretno kako, znam, samo znam da je da. Išao je napred, malo onako škakljivo radi mehanizam, a, ali radi, radi, da, radi, radi. Da. I želim da pozdravim ovom prilikom drugara koji me nabavio, Relju, ovaj, njegov Instagram nalog je Toy Brut, pogledajte, on, se ba, on je kolekcionar igračaka, super, super. Ozbiljan kolekcionar igračaka. Povezat ćeš me s njim, pošto... Može, da, ozbiljan kolekcionar imamo... igračaka i on ima baš ono veoma retke igračke i na berzije tih retkih igračaka i to. Jel ima ovaj mesečev modul, ovaj, Apollo 11? Ovaj, više ga iza. To je 3D, 3D print. A ne, to je 3D print, to ali je, 3D je print. Ovo je igračka, japanska igračka, znači iz 70. godine, koju kad sam kupovao, mi je čovjek rekao da je predratna. I kaže, dobra, ajte, nemaš pojma, ovo ja... Ne, ne ozbiljno, znaš, o, daj čoveče, Apollo 11, alo... Da, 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 da. Alo. Da, da. Imali. Da, nekoga u kući. Ali dobro. Pa ljudi, ne, ali da, antikvari, kao oni znaju, znaš. Da, da, to, to, to. Ove, tako da ne znam, evo, pitaću, putaćemo Relju, pa ćemo, pa ćemo saznati, znaš, nemam pojma ali da li ima. Ali evo kad smo kod... Evo, možeš Marko ti da pišeš Relji sad, pa možda u toku razgovora da saznamo. Da, ma ne, samo ga pitan zašto sam kupio ovaj knjigu antikvarne igračke. Aha. I na korici je taj modul. Da, I je da, kao, da. Nešto sam uradio kao da, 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 u kolekciji, znači nije... A čekaj, imaš ga ti? Imam ga, kupio na Bulje, kažem ti, na Bulje pice, kupio od tipa koji se predstavlja kao neki antikvar. Mm. I kao on zna šta je. Da, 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 da. I kaže predratne igračke, ti kaže, ba daj čovječe. Haos, čovječe, haos, haos. Da, znači ima nečega u, zapravo, kad, znaš, u sentimentu detinjstva, dakle ima nečega, pošto, jel te, sve što mi živimo danas na neki način oblikovano je u tom periodu. Pa to je, evo kažem, u većini slučajeva bi to trebalo da bude neki bezbedan period, neki ovaj, lagodan život, zato što roditelji plaćaju račune, vode računa o, da smo siti, da nam je toplo. Da, na papiru. Pa dobro, kažem, neko izgubi roditelje, neko je u ratu, neko je ovako, ali kažem, u većini slučajeva trebalo bi da bude. Tako sad je, da. Nije, ali trebalo bi da bude da je to najbezbrižniji period našeg života. Jer kad krene to briga o porodici, ovaj, računi, posao, dakle, nije više to tako lagodno kao što je bilo kad smo se, jel da, igrali u dvorištu laptom, mislim, nije. Da, nije. E, tako da, u principu, ja mislim da je to. Znači, ima dokaza da razni ljudi se okreću ka detinjstvu, posežu za tim periodom, jer su to lepa sećanja, ukoliko su lepa, kažem, neko je bio zlostavljan, neko je ovo, neko ono, ali eto, to je nešto tako. Inače, moja sadašnja supruga ovaj, nema ništa iz svog detinjstva, sem par cipelica svojih. Ovaj, to je jedna jako komplikovana priča, ali ovaj, ostala je bez majke rano i otac nije pokazivao baš neko veliko interesovanje da se nađe u njenoj blizini. Iz te kuće u kojoj je odrasla sve je počupano slavine, mislim, tako da nije ostalo apsolutno ništa. I ona je jedino što iz svog detinjstva ima par cipelica. I to je sad u muzeju detinjstva kao relikvija koja, mislim, ima vrednost neprocenjivu. Jasno, jasno, jasno. Tako. Da, zanimljivo je to kad posmatraš da ljudi, recimo ljudi koji izgube svoj dom u požarima, na primer. Da.
Dakle, ili ljudi koji, ne, recimo, zbog, ne znam, ratnih sukoba su primorani na izbjeglištvo i onda, da, to malo što jest, ponesu sa jest sobom, verovatno ima, ja, neprocenjivu, da, vrednost. Ne, kako ne, ima neki gruzijski slikar, on je valjda jedino što je ponao, to je fotografija svoje majke. Uh-huh. I on je kasnije ušao u istoriju umetnosti kao neko ko je stalno radio portret svoje majke. Reprodukovao iznova. Da, da, da. Da, da, verovatno da ne iščezne, da ne izgubi. Pa da, da. To je. Da održi u sećanju. A ja u kolekciji imam, u fotoarhivu imam jednu jako, kako bih rekao, vrednu, meni vrednu fotografiju, možda nikome drugome. A to je fotografija jedna od stotine napravljena ispred crkve u Oplencu. Dakle, stotine tih fotografija gde su razna deca, ljudi, koje čega ispred crkve u Oplencu. I isto je tako ovde skupina devojčica u narodnoj nošnji, mm-hmm, ispred, na stepeništu. I sad ništa neobično. Sad se okrene druga strana i piše na ekskurziji 36. Tu smo kao četvrta godina osnovne škole. Fotografija oštećena u ratu 96. Mm-hmm. I piše adresa Vlašić, Sofija, Zemun, Prvomajska, ne znam koji broj. I onda poslednja rečenica. Staviti u sanduk kad umrem. Wow. Da. I Sofija je, znači, došla od negde gde je bio rat. Znači, što je fotografija izgrebana. Znači, nije, u Srbiji nije bila u Zemunu, nego je od negde iz Bosne ili Hrvatske došla u Zemun. Mhm. I tražila je od svojih potomaka da to njenu fotografiju, kad je ona bila mala, stave u sanduk sa njom. Mm. I ovi ništa, dođu, pokupe nakit, prodaju kuću i Sofija u kantu za đubre, mislim. Da, da. Tako da, hoću da kažem, eto, ona je čuvala tu fotografiju iz ratnog nekog područja i donela sa sobom. Mm-hmm. Znači, sebe kao devojčicu sa svojim drugaricama. Da, hajde sada se pozabavimo malo fotografijama. Hajde. Pošto su fotografije takođe ogroman deo tvog i ovako, ako ljudima do sad nije jasno, ali nadam se da jeste, opusa koji je, ja ne mogu, mislimo da obuhvatim dimenzije toga što si sve sakupio na Buvljaku za posljednjih 40 godina svog života. Šta sve ti imaš po tim svojim skladištima i arhivama, što je na neki način i sistematizovano, što mu daje dodatnu vrednost. Nedovoljno sistematizovano. Nedovoljno sistematizovano. Nemoj da ispadne sve idealno, a trebam još 500 života da sve sredim. Jedna od stvari koje radiš jeste da ti već decenijama sakupljaš te odbačene stare fotografije. Preuzete uspomene, ja to zovem. Preuzete uspomene, preuzete, da. Da kupuješ, ono, kako si rekao u jednom trenutku razgovoru negde ranije, imaš dobavljača svoj koji kad ti jave, kaže, stigla mi kutija od banana puna fotografija. Video sam brojne neke radove koji su, opored, ajde, muzeje detinjstva koje smo pominjali, svadbena torta, na primjer, je zanimljiv koncept u kojem si gomilu tih nekih nasumičnih svadbenih fotografija sa venčanja sistematizovao u jedan u oblik torte, svadbene da, torte. Da, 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 torta na sprat i puna je fotografija venčanja, mislim, da, odnosno samo mladenci, da, a na vrhu je pravi ukras za torte. Da, mladenci koji da, su te vrata nađena. Da, taj rad je kupila i u Nišu, Galerija Srbija, samo oni se više ne zovu Srbija, nego ne znam sad kako su, mm-hmm, savremena galerija ili ne znam. Dobro. Oni su uzeli taj rad. Kada si, šta za tebe, kakvu vrednost za tebe imaju te fotografije? Opet je vreme neko u pitanju, ali ti narativi, koje, kako ih konstruišeš, kako ih gradiš, šta je to zbog čega se tako obsesivno vraćaš tim fotografijama? Da, pa mislim, meni lično je fotografija najveći izum čovekov. Dakle, ne točak, ne internet. Znači, meni je fotografija jedini moment u kome je on prevario smrt, mislim. Da. Znači, zaustavio vreme. Mislim, jednostavno, to mi je... Ajde sad, kinematografija je samo pokretna fotografija, mislim, nije... Jasne. Ali, znači, sama fotografija, taj jedan trenutak
zaleđen u vremenu je meni najfascinantnije nešto što je čovek ikad uradio. Znači, ta informacija koju imamo toliko godina posle, kada više nema tih aktera iz kadra, ona nam donosi taj trenutak ponovo. Da. Znači, meni je to fascinantno. Znači, najveći ljudski izum ikada. Tako da, eto, ja polazim od toga to što je zabeleženo na fotografijama je van svake novčane vrednosti. Mislim, to je, znači, nešto što oživljava čovekovo bivstvovanje. Dakle, nešto što je neka vrsta moćne arheologije. Dakle, mi iz arheologije dobijamo predmete, artefakte i mogućnost rekonstrukcije šta je rađeno s time i kako su ljudi živeli. Ali ovde je istinit trenutak nečeg života. Znači, tu nije više naša rekonstrukcija šta se tu moglo dešavati, nego je to baš to. Da. I nema više, znači, ni tih aktera, a nema više ni onih koji su fotografisali. Nema. A verovatno nema više ni tih kuća, ni tog mesta. Ničega više nema. Mislim, samo to mesto i ti ljudi i taj trenutak. Mm. I to putuje kroz vreme nepromenjeno. Da. Znači, meni je to najveća fascinacija. Dakle. I sad, šta je karakteristika moje kolekcije? Znači, ne ta novčana vrednost. Dakle, ja ne kupujem na aukcijama skupe stvari, ne kupujem poznate ličnosti, ne tučem se tamo na tim nadmetanjima koliko to može da košta. Ja uzimam neke anonimuse, dakle, neke male ljude koji su proveli svoje tihe ili kakve živote i zabeleženi su u raznim situacijama. Znači, to su uglavnom anonimusi. Mada, eto, ja u kolekciji imam i Salvador Dalija i Galu. Autentične fotografije. Autentične, originalne fotografije. Imam razne čuvene sportiste, političare, svašta nešto. Ali mislim, to, eto, kažem... Koliko fotografija imaš ukupno? Nešto. Stotine hiljada fotografija. Pa svake nedelje malte ne uđe 1000 fotografija u arhiju. Odabrani, mislim, selektovanih. Na osnovu čega biraš fotografiju? Šta je to što znaš? Opet intuicija. Dakle, ranije sam skupljao decu sa igračkama, kao kad vidim ljulja, konjiće, lopte, muzičke instrumente, svašta nešto. E, onda se to počelo širiti. I danas je došlo do toga da može da bude ništa od rekvizita u kadru, a da je poza zanimljiva. I onda pravim tipološke celine. Znači, tipologija je ono serija sličnih stvari, znači, kao kolekcija. Znači, može neko biti naslonjen na neki postament, na nešto, i onda kada vremenom pregledavam razne fotografije, dolazim do toga da na svaka, recimo, hiljadita je slična poza. I onda to počinjem da uzimam. Znači, opet intuicija. Učini mi se da bi to mogao biti stereotip poziranja. I jedan primjerak ništa mi ne govori. Dakle, to je onako kuriozitet, izuzetak, ne znam šta. Dva, već daje mogućnost da postoji treći. Da. Treći već je pravilo. Znači, uspostavljena je kategorija. Dakle, da. Ako ga ima tri, ima ga 5003, mislim. Koje su neki od najznačajnijih ili najsnažnijih fotografija pored ove sa Oplenca koje imaš? Aha. Pa šta znam, tu su, na primjer, iz Prvog svjetskog rata odlazak na front. Pa onda taj voz koji će ih odneti, a samo će se neki vratiti. Mislim, znači, ti vojnici koji razlače harmonike, piju nešto, slave, onda će se bez nogu, ruku ili se uopšte neće vratiti, mislim. Znači, to su tako te neke potrese stvari. Znači, nema onako jedan koma da kažem sad to je, ne znam kakav vrednost. Ima, recimo, avion
dvokrilac, pa onda ti neki prvi naši piloti ovaj, da. Poziraju ispred aviona, pa onda šta znam šta sve tu ima, mislim, sportisti razni, životinje. Mislim, meni je, kako bih rekao, ja sam izjednačio sve to u toj njihovoj anonimnosti. Da, ali, znači, daj neki odnos, recimo, kućnog ljubimca i ljudi, kad oni plešu ili ne znam šta. Jako intimna stvar, a niko važan u kadru. Da. A mislim, prepozna se nekom empatijom se dođe do toga da kao saosećamo. Pa da, mislim, saosećamo ono, za kim zvona zvone, kao, za tobom. Da, i identifikuješ se, kroz identifikaciju dolazi do empatije. Ali sad to nužno vodi, ne nužno, ali poziva na neki način kako sad taj odnos prema anonimnim ljudima na fotografijama služi kao gledalo ili plato na kome se oslikavaš ti. Tvoj život. Kako je izgledao onda tvoj odnos prema fotografijama iz ličnog života? Pa, sad je komplikovano pitanje. U stvari, ono što ja radim kroz ovu kolekciju, to je, da kažemo, akumulacija male istorije. To je, ja zovem mala istorija fotonagona. Mala istorija fotonagona. Zašto mala? Mala istorija nije ova zvanična velika istorija gde se spominju državnici, ratovi, ne znam, ljudi koji su upravljali državom, javne ličnosti. Znači, to je sve nekako ta velika istorija nekog naroda. Znači, a ovo su sve anonimusi, mahom anonimusi, kažem, ima i poznati, ali mahom anonimusi, i taj njihov poriv da budu fotografisani ili da fotografišu. Znači, bez obzira s koje strane fotoaparata. Znači, ta mala istorija fotonagona. Znači, taj nagon kao, ajde snimi me, ili kao, čekaj, daj da te snimim. Mislim, I onda vidimo da je fotografija svedok svemu. Znači, najintimnije stvari i glupiranja i važni trenuci nečeg života, znači, šta znam, rođendani, sahrane, nove godine, priznanja, dodele, mislim, tih nagrada. Sakupiš fotografije sa sahrana? Da. Koliko? Sve. Šta god. Mislim, jako su turobne neke teme, recimo, dečje sahrane su posebno turobne. Ali je to, mislim, to je opet svedok pačeta i smrt je deo života, mislim, znači to kad školski drugari se opraštaju od nekoga, pa to na sanduku ili se vidi, mislim, to ili na sanduku školska kapa ili tako, cveće sa onim lentama gde piše razred i to je onako baš, ili baš još manja deca, mislim, to, predškolski uzrast. Da. To je teško potresno. Jel te pogađaju te stvari, bez obzira na vremensku distancu? Da, ma ne, kako ne. Mislim, eto, ja nemam problem s time da kažem, meni je i čerka umrla, mislim, kao mala. Nije doživjela ni prvi rođendan. Tako da, kako bih rekao, iz ličnog ugla mogu to malo dublje da doživim nečiju nesreću, tako da, eto. Ali bez obzira, kažem, fotografije je svedok svemu što ljudi rade. Znači, bez obzira da li je tajno ili sakriveno, to je negde, negde je zabeleženo. Sad, da li ćemo ga mi naći, nećemo ga naći, ne znam. Ali eto, te četiri knjižice koje smo izdali Muze detinjstva u saradnji sa Kulturnim centrom Beograda, to se zove Predviđanje prošlosti. I sad neko kaže, pa da, kao to je kao Denikenovo sećanje na budućnost. Pa nije. Mislim, znači, nije igra reči koja je nemoguća, nego je predviđanje prošlosti upravo ovo što smo pričali. Ako ja nađem jednu fotografiju, nemam ništa sem tog jednog kurioziteta. Ne znam šta je ispred, iza, levo, desno. Kad nađem dve, već se uspostavlja neka veza da bi moglo biti i tri. Znači, tri, ja znam da onda toga postoji više. I onda ja predviđam da je u prošlosti bilo to. Da. I sad znam da kad izdvojim tri fotografije koje su
jako slične u, u nekoj atmosferi, u nekim pozama, u ne, nekim fizionomijama, ne znam šta. Ja znam da ima još puno toga, samo ne znam da li ću ja doći do, u posjed toga. Zanimljiva stvar je, a ovo će da znači ljudima koji slušaju, ti imaš jedan Instagram profil na kojem kačiš sve te arhivske fotografije, ne sve, ali praviš selekciju i kačiš, kačiš svašta si nešto kačio, sad da si napravio malo pauzu što spremaš projekat, ali ne, o tome svaki dan dve godine sam objavljivo po jedan red. Na Instagramu je tako pravilo da u stvari jedan red ima tri mesta i onda je meni to bilo, eto, kao ajde te tipološke celine da, da izvadim komad triptih jedan. I onda, eto, tako se čita profil. Dakle, red po red je jedna tema. Da. E, reci mi sada, i, kako ti se zove profil? Talent.arhiv. Talent.arhiv na Instagramu, možete da vidite ovo o čemu govorimo, o čemu trenutno govorimo. Da, da se malo ilustruje. Ovaj, delić ovog razgovora, da. Odnosno, delić te arhive koje su prikazane u ovom razgovoru, može da se vidi zapravo na tom Instagram nalogu. Također, jedna stvar, kad već govorimo o tebi, ovaj, privatno, a rekao si da nemaš problem sa, da to podeliš, ovaj, da ne bude da sad ja čeprkam nešto kao senzacionalistički, ali mi je bilo fascinantno kad sam došao kod tebe prvi put i video sam krevet kakav nisam video nigde do sada. Do tada. Imao si nešto što je bilo na podu. Sad, znaš ono kad imaš sećanja, neka više ne znam šta su stvarno sećanja, šta su konstruisana, ali spavao si na podu. I bilo je kao, sad ću da lupim, kao Isusova postelja ili nešto, kao ono iz onoj, kako se zove? Preteraga. Ne, tri mudraca, ono kao da li neka slama ili nešto, što je tako bilo. I bio je ovako, na zidu iznad je bio sken glave. Jeste magnetna rezonanca. Snimak magnetne rezonance sa crvenom diodom ovako u glavi koja je blinkala. Da. Zove se lični problem. Lični problem i to je autentično, mislim to je moja glava i moj problem. Izgleda sam ja kao embrion, odnosno kao to valjda šta li, imao blizanca i asimilovao sam ga u sebe. Tako da je on u stvari mnogo godina kasnije počeo da pravi problem i bio sam u Austriji, sam trebao da imam u Beču izložbu i kad se već približio datum da šalje materijal i tako, ja sam rekao da sam ležao na neurologiji i da nisam baš dobro, ne mogu da taj termin realizujem kao izložbu, jeli? I oni su rekli, pa dobro, ajde, mi smo spremili neki budžet za tebe, ali kao možemo mi da ti platimo lečenje. I ja sam otišao u Beč, u tu neku bolnicu gde je navodno i Freud bio, mislim ima neka tabla s posvetom, ne znam šta je bilo, nisam razumio na nemačkom. Uglavnom, da skratim priču, Ivo Podreka, onaj čuveni arhitekta, on ima rođenog brata koji je na neurologiji, bio načelnik neurologije, i prvu stvar što me, prvo je otpustio, ajde, ovoga prevodioca. Nemačko-srpski otpustio je, zato što je on čovjek Slovenac, zna srpski dobro, i uzeo je MR snimak i rekao, je li vama neko u porodici blizanac? Ja kažem, jeste majka i tetka. Kaže, jedno jajčanje? Ja kažem, da. Kaže, pa to je, kaže, meni se čini da ste vi kao embrion usisali brata blizanca i da je on ostao nerazvijen, ali je počeo da pravi problem. Tako da ja imam na magnetnoj rezonanci otkriveno zapravo da ja imam tu cistu kongenitalnu, znači ja sam rođen sa time. I to mi je pravilo probleme što sam padao u nesvest i tako gubio ravnotežu. U glavi da. Se nalazi kod hipofize. Taj veli blizanac, ali to je zanimljivo što zapravo tebi je onda mozak formiran oko njega. Da, on je... Ne može da se izvadi, to hoću kažem. Može da se izvadi, ali oni ne znaju kako bi se to ponašalo. Da li bi sada likvor i ostalo krenulo da se izliva, jer mislim, jedno je kada nešto zajedno raste, onda se i deformiše oko toga, oko čega raste. Tako da bi ovo ostalo u ovom slučaju deformisano, ali kad bi to popustio taj pritisak, oni ne znaju da li bi kapilari to sve izdržalo. To i onda je
nešto što bi trebalo da bude rutinska operacija, proglašeno da je jako rizična. I onda mi je on rekao, ako mogu da vežbam, ja sam ponovo učio da vozim biciklu. I to sam ko manijak radio, znači non stop sam bio na biciklu, upravo da bi savladao taj debalans u glavi. I kad sam ovima na neurologiji na pregledu rekao da ja vozim biciklu, oni su rekli nemoguće. Ne. Nisu verovali da ja sa tim problemom mogu da... I to nas ovako lepo nas dolazi do zaokruživanja priče ovog našeg razgovora, jer nas vodi do našeg susreta kojim smo mogli završiti ovaj razgovor nekako simbolično, jer sam ja tebe tako upoznao. Upoznao sam te u gradu, vozio si bicikl, ti si i vazda vozio bicikl. Znači ja tebe, kad imam sliku pere u glavi, imam sliku tebe na bicikli sa kačketom, sa kačketom, rancem, sa buvljaka i na bicikli. To je slika koju ja i koju imam. Pa ja em sam trenirao 50 km svaki dan, em sam svuda išao. Pa odem u Narodni muzej, pa parkiram tamo, onda Jefta Jeftović, direktor, kaže, pa dobro, bre, talent, pa kao ne možeš da mi ovde... Parkiraš bicikl. Kako masku bicikl, neću napolju, ga ostavljam. Tako da svuda sam išao s biciklom. Ali mi smo se upoznali, jel tako, preko ovih ekstremnih. Tako je, da. Ja sam vozio BMX i to, ali da, bili smo to. Bio je Joel FBI, Milana Lavanja, pozdrav za njega. Ta ekipa bila Nikola isto jeste, on se bavio s njim, sam ga video 100 godina, pozdrav iz Anđonija. Da, on sad isto luduje downhill i motori, svašta nešto, da. I i hoćeš ti da ispričaš ili ja? Ajde ti imaš bolje sećanje na to, ne znaš, hard diske malo popustio. Ono što je zanimljivo bilo jeste, mi smo se upoznali i sreli smo se nekoliko puta. I onda je Pera mene zvao, kaže da dođem kod njega da me fotografiše. I rekao kao, ajde, Strava, što je to, mislim, sad, to su rane 2000-te, nije postojala digitalna fotografija, analogno je sve bilo, i onda prilika da se fotografišeš nije bilo ko danas, ni mobilni telefoni nisu bili s kamerama, krenuli su možda mobilni, ali nije bilo još kamere. Da, mislim, tada nisu bili toliko česti ni mobilni telefoni kao telefoni. Da, bilo one cigle, one Ericsson. Ja nisam imao, ja tad, na primjer, nisam imao mobilni telefon. Da. Nisam ga imao, kasnije sam imao mobilni telefon. I sećam se da sam došao kod tebe u Zemun, tad sam prvi put video ovu gajbu i ti si zapravo imao, započeo tada projekat koji je meni tad delovao sumanuto, ali evo smo sad tu 20 godina kasnije, započeo si projekat, nalazio si ljude koji su ti delovali zanimljivo iz nekog razloga, karakteristično iz nekog razloga. Da. I bio si u fazonu, pokušao se predvidiš ko će jednog dana da bude poznat. Pa da, neko ko ima kvalitet, mislim, ne znam da li je baš poznat. Da. Prava definicija, ali neko ko ima mogućnost, odnosno ima potencijal da se tu nešto desi. To. Znaš, i da je ideja, kao što je sa svim tvojim projektima, da ćeš onda mnogo godina kasnije, 20, 30 godina kasnije, nije važno, da ih fotografišaš ponovo kada su se ostvarili kao ljudi. Da. I sećam se da sam ja tad, bio popolo nepoznat, nikom, sem to, te gradske ekipe s kojim smo se vozili i to zajebavali, nikome drugi nije znao. Si vidio šta je njuh, a? A, da. I evo, koliko je 20 i više godina prošlo. To je Kona Genčić, ova, što je otkrila... ovu malu, bože, tenisarku ovu, Moniku Seleš, pa kasnije Novak. Ista osoba imala njuh za dva neverovatna talenta. Neverovatno. I sada u toj tvojoj arhivi nenormalno je, da li ti možda nađeš te fotografije, odnosno te negative, šta je to već? Nemoj to da mi radiš. I sve te ljude koje si fotografisao, to bi bilo fascinantno da se nađe. Pa dobro, vidi, arheolozi moraju nešto da rade posle mene. Mislim, neka kopaju, nek se znoje tamo, nek traže. Ja bih strašno volao da vidim. Ba, ja bih volao.
Pa ne, znaš šta, to nije ni hiljade, to je stotine hiljade negativa, mislim, kilometri trake. A kako si sam rekao, u nedovoljno dobro obeleženoj arhivi? Nedovoljno. Ne, koliko god da se trudiš, ne vredi. Mislim, to zato što idem paralelno razne stvari, onda sporo to sve ide, a zapravo je ono tri ljudska života, mislim. Neophodno se prođe kroz to. Ne. A volao bi da nađem zaista i da tebe obradujem, a i da ja malo vidim šta se, ja tako kad otkrijem nešto sam radio, kao vidi, ovo sam radio. Da. Znači, potpuno mi iznenađenje. Ne mogu uopšte da držim to sve u glavi, onda sam sebe iznenadim. Haos. I bude mi lepo, ali kao, dobro, i šta sad, mislim, na sve ovo sad još sam i ovo otkrio, gde ću s tim, ili se. Mnogo je vremena prošlo, i kakav je tvoj odnos prema vremenu danas? Uf, sve me više napušta kao saveznik. Počinju kosti da bole, da... Da. Pa ozbiljno, mislim, sad već osjećam ono teret vremena, 60 godina nije malo. I to kažem, uskoro se rastajemo, moj veliki drugar nekadašnji, sad polako počinje da smeta. Da, da. I zanimljivo je, juče smo pričali, da pomenemo još, da si zanimljiva knjiga fotografija je objavljena skoro, Afrika. Da, to je opet službeni glasnik. Mm. Nekako sam je napravio tu ponovni kontakt sa Gordanom iz službenog glasnika. Ona je na promociji Vujine knjige pravila tu neku govoranciju i tako. I pošto smo dobili neku nagradu za tu koricu, za dizajn štali, onda smo ostali tako u finim odnosima i kad je umro Vuja, onda smo se čuli i tako nešto i rešili da radimo nekakvu saradnju, da ja predložim neki fotomaterijal za neku buduću knjigu, ali to nije ovo. Mhm. I umeđu vremenu je ona mene zvala i rekla da se pojavio neverovatan nalaz, a to su dva albuma Raska Petrovića koji do sada nisu objavljivani, da je neki potomak to iskopao. U pitanju je brat Nadežde Petrović. Jeste. I prvo izdanje je izdao Geca Kon nevoljno. Nevoljno, zato što nije imao poverenja, mislim, ja to sam čuo na promociji, nisam znao taj podatak, nevoljno zato što se u tom nekom periodu javljali su se lažni putopisi. Mm. Lažni putopisi, ljudi su izmišljali koje to godine? Razne destinacije. Mnogo me pitaš, što je predratno. Da. Da, dobro. Tako da, ne znam Geca Kon kad je izdao. Piše sve tamo, ali ja još nisam se s tim bavio. Uglavnom, to izdanje je neilustrovano skroz. Znači, nema ništa od njegovih pastela i crteža, nema ni fotografija. I onda je došlo do ideje, pošto su već pronađeni... A sad zanimljivo je zašto nema? Pa nema, zato što Geca Kon, kažem, nije prvo verovao da je ošte bio u Africi. Pa to. A onda kao, još sad si biti i fotograf, mislim. Znači, tu je nešto bilo loše postavljeno u prvom izdanju i onda je napravda naprosto morala da se ispravi. I sad već kada je ovo otkriveno, znači negativi su izgubljeni. Negativi su izgubljeni, fotografije, velika povećanja nisu pronađeni i jedino što je ostalo to su te male kontakt kopije. To je dakle kad film se kontaktira sa papirom i prosvetli, znači on je jedan na jedan sa veličinom negativa. Mm-hmm. I to je iz razloga te paranoje, odnosno preterane brige tog naslednika da ne bude... ukradeno, uništeno, oštećeno, nije moglo da napusti tu, stan u kome se nalazilo. Nije došlo u obzir ni skeniranje da se taj debeli album ne bi raspao, pošto je dosta stari i
nismo dobili dozvolu da to digitalizujemo na taj način, onda je jedino moguće bilo da improvizujemo studio u stanu i da makro snimimo, pošto su to dimenzije par santimetara fotografije. I on si ti to radio? Ja sam to presnimio. I koliko je to bio težak posao? Pa mislim, meni je rutina, zato što ja pola života radim samo makro, mislim. Da. Tako da meni to, kako bih rekao, to je u naučnoj fotografiji standard, okay. da se radi s tim dimenzijama, znači mikro oštećenja u konzervaciji, tako, u tehnologiji isto, materijala, teksture, oštećenja, razne neke stvari, tako da nije, meni nije problem, ali mislim da, kako bih rekao, nije baš da to svako i posjeduje i opremu i znanje za to. Ali dobro, eto, to smo napravili. Uglavnom, nije tu sad težište na meni, nego na izdanju koje je sada, možemo reći, onako kako je možda i Rastko zamišljao da treba da izgleda. Dakle, da. Puno njegovih crteža u Africi i puno fotografija sa tog puta, uz tekst koji je inače u prvoj verziji objavljen, ali sada potpomognut ilustracijama tog puta. Mislim, da. U tome je i bila poenta da to bude putopis bogato ilustrovan. Rastko Petrović, Afrika. Da. Da. Eto, sad se pojavilo, bilo u Narodnom muzeju promocija pre nedlju dana. Eto, odlično. Hvala ti puno. Nema na čemu. Hvala ti puno. I drugi put. Pa bit će i drugog puta. Kolekciju da napravimo. Mislim. Apsolutno, i kad ti bude bilo otvaranje. Vidiš, ono što sam rekao, prvi put imaš jedno i to je ništa. Onda ne. Dva, tri, pa... Znaš. Tako da, kad je drugi, već se nazire... Nazireš da je opus onako serijski. Ne serijski, da će ko zna šta biti iz svega ovoga. Hvala ti puno još jednom. I stigli smo do kraja. To je to. Ćao. Hmm.